Već nedelju dana Kenneth je vršio mentalne proračune, uvek sa istim ishodom. Njegovom glasniku je trebalo vremena da ode do Dumbartona, a Watkinsu dva dana da izvrši naređenja kako bi njegova kočija krenula na put i dovezla ju u London sutra ili prekosutra u slučaju kiše. Znao je da ne bi trebalo da je očekuje. Trebalo mu je sat vremena da napiše i prepiše svoje kratko pismo. Trudio se da joj ne izdaje naređenja, već samo da joj obavesti da će mu biti drago ako to učini. Naređivanjem ne bi ništa postigao. Odluka je bila isključivo na njoj. Šta će uraditi ako ne dođe? Da li će krenuti za njom? Znao je da neće. Ukoliko ga odbije, zaboravit će na Dumbarton i na svoj brak. Putovaće po čitavom svetu. Možda će čak i pronaći ljubavnicu i povesti je sa sobom. Uradit će nešto od svog života. Neće mrzeti ženu koja ga ne želi, niti će se nadati rođenju naslednika. Bio je uveren da može da je očekuje već sutra. Znao je da će se, ako ostane kod kuće, osjećati kao lav u kavezu. Zato je otišao na zabavu u vrtu u Richmondu i proveo prijatno popodne družeći se sa ostalim gostima, šetajući sa Lady Rowley i razgovarajući sa gospođicom Wishart i njenim verenikom, ozbiljnim mladićem prema kojem je očigledno osjećala duboku naklonost. Također je uživao igrajući kroket sa gospođom Harrington, smelom udovicom koja mu je samo nedelju dana ranije rekla da je u potrazi za novim ljubavnikom i da joj se dopadaju plavokosi muškarci. Osim toga, savjetovala mu je da izbegava gospođicu Wilcox. "Izgledaš kao lav u kavezu," rekao je Lord Pelham. Kenneth se nasmejao. "Pretpostavljam da razmišljaš da prihvatiš udovičinu ponudu. Ispričala mi je za svoj predlog jer je mislila da će postati i moja ljubavnica." "Da li je bilo u pravu, ide?" upitao je gospodin Gascoigne. "Jesi li nameravao da prihvatiš njenu ponudu?" "Upravo si upao u sopstvenu zamku," rekao je Kenneth. Lord Pelham se nasmejao. "Izuzetno je energično, kako u javnosti, tako i privatno. Samo sam bio ljubazan." "Ha!" uzviknuo je gospodin Gascoigne. "Rekla mi je da je privlače plavokosi muškarci, posebno oni sa vojničkim držanjem i hladnim sivim očima. Kunem se da je tako." Podigao je desnu ruku, pokušavajući da ubedi prijatelje da ne laže. "Trenutno nisam u mogućnosti da imam ljubavnicu," rekao je Kenneth ustavši. "Pridružite mi se u vili Haverford, a kasnije možemo da idemo kod Almaksa. Šta kažete?" "Onda bi trebalo da krenemo odmah, inače nas neće pustiti da uđemo, sve i da pokušaš da ih očaraš svojom plavom kosom, vojničkim držanjem i sivim očima." Ponovo su se nasmijali dok su izlazili iz trpezarije. Kada su stigli u vilu Haverford, još uvijek su se smejali. Rekonstruisali su bitku kod Waterloa, glumeći krvoproliće između francuskog i britanskog junaka koji bi ubio svog neprijatelja božanstvenom plavom kosom, vojničkim držanjem i sivim očima, hladnim kao led i oštrim poput vrhova koplja. Tokom godina provedenih u ratu, naučili su da se smeju čak i u najtežim situacijama. "Donesite vino i brendi u salon," naredio je Kenneth svom butleru. "U redu, gospodaru," odgovorio je čovjek. "Gospodaru, trebalo je da povedeš Ida kao svog štitonošu," rekao je gospodin Gascoigne. "Svi znamo kako plave oči utiču na ljude koji se pažljivo zagledaju u njih." "Kada bi stari Bonnie poveo svoju ženu," rekao je Lord Pelham, glasno uzdahnuvši, "verovatno bi se odlučila za tamnoputog ljubavnika crne kose i kovrđavih brkova," dodao je Kenneth. Svi su se glasno smejali dok su ulazili u salon. Zaustavio se čim je kročio unutra. U salonu ga je dočekala visoka, graciozna žena izazovnih oblina. Nosila je elegantnu bledoplavu haljinu. Tamni uvojci krasili su njeno dugačko ovalno lice. Obrazi su joj ponovo bili rumeni, a oči živahne. Izgledala je prelepo. Primetivši neprijatnu tišinu, načinio je nekoliko žurnih koraka, a zatim joj se naklonio.
Uzvratila je naklon dok su ga njene tamne oči pažljivo posmatrale. Izabrala si pravi trenutak. Nadam se da si dobro, rekao je. Osjećam se odlično, odgovorila je. Nadam se da putovanje nije bilo previše naporno. Bilo je izuzetno prijatno. Nije uspevao da dođe do daha, ne mogavši da poveruje u činjenicu da je Moira Hayes u Londonu. Došla je. Nije mu se inatila. Napravio je još dva koraka napred. Mogu li da ti predstavim svoje prijatelje? Ovo su gospodin Gascoigne i Lord Pelham. Zatim se okrenuo prema njima. Gospodo, ovo je grofica od Haverforda. Gospodine Gascoigne, Lorde Pelham, naklonila se. Milady, gospođo, uzvratili su naklon. Sve je delovalo napeto i izuzetno formalno. Ali vi ste se već upoznali, rekao je Kenneth. Nephew je prvi prepoznao. Kada smo bili u Dumbartonu, svirali ste klavir na jednom okupljanju. Drago mi je što vas ponovo vidim. Eden je bezuspešno pokušavao da prikrije svoju sramotu. Pokazali ste izuzetan talenat, gospođo. Nasmejala se. Molim te, sedi, draga, rekao je Kenneth, pokajavši se zbog načina na koji ju je oslovio. Naredio sam da donesu vino. Da li si za čaj? Da, hvala. Sela je na stolicu i široko se osmehnula njegovim gostima. Moja žena je došla iz Cornwalla kako bi mi se pridružila tokom posljednjih nedjelja sezone, objasnio je. Bilo mu je mnogo lakše da im je rekao da je očekuje, ali nije želeo da ga njegovi prijatelji smatraju slabim i budalastim ukoliko bi ona odlučila da ne dođe. Grad je izuzetno živahan, gospođo, objasnio je Lord Pelham, pogotovo zbog činjenice da je pun bivših oficira kao što smo mi. Nikada nisam bila u Londonu. U stvari, nikada nisam napuštala Cornwall osim jedne posete Bathu kada sam bila mala, kazala je. Kenneth ju je začuđeno pogledao. Pretpostavio je da ju je Hayes poveo u London barem tokom jedne sezone. Onda ćete se iznenaditi, gospođo. Boravak u Londonu tokom sezone je jedinstveno iskustvo, rekao je gospodin Gascoigne. Radujem se tome, veselo je odgovorila. Da li ste mog muža upoznali u vojsci? Kenneth je iznenada shvatio da ju je bilo neprijatno samo u društvu Sir Edwina, kao i da je bila neljubazna samo prema njemu. Sada se osjećao kao da je prvi put vidi. Bila je ljubazna, šarmantna, zanimljiva i zainteresovana za razgovor. Posmatrao je kako njegovi prijatelji uživaju u razgovoru sa njom. Nakon pola sata, Ned je odlučno ustao i pozvao Ida da krene sa njim. Ne treba da nas pratiš, Kene, rekao je Lord Pelham. Lady Haverford, čas mi je što sam vas upoznao. Nakon što su otišli, Kenneth je nekoliko trenutaka zurio u zatvorena vrata, a onda se konačno okrenuo prema njoj. Stajala je ispred kamina. Više nije delovala toliko vedro i ljubazno. Bio je iznenađen njenim brzim oporavkom. Naravno, nije izgledala kao da ju je nedostajao. Pa, prošaputala je i ponovo sela na svoje mesto. Približio se kaminu i naslonio ruku na njega. Zagledao se u nezapaljeni ugalj. Na trenutak se pokajao zbog svoje impulsivnosti i odluke da je pozove u London. Nisam znao da li da te očekujem ili ne. Mislio sam da nećeš doći, rekao je. Kada sam sudala za tebe, zaklela sam se na poslušnost, odgovorila je. Okrenuo je glavu kako bi je pogledao, a zatim ponovo usmerio pogled na kamine. Zamalo se osmehnuo. Dobro izgledaš, rekao je. Hvala ti. Nije se trudila da nastavi sa razgovorom kao što je to činila dok su njegovi prijatelji bili prisutni. Nije pokazivala nikakvo zadovoljstvo zbog komplimenata koje joj je uputio. Nastupila je duga tišina. Zašto si došla? Upitao je.
osim činjenice da si želela da me poslušaš. Želela sam da dođem i vidim London tokom sezone. Želela sam da prisustvujem nekim zabavama. Bilo bi suludo da sam odbila. Nisi želela da me vidiš, pitao je. Lagano se osmehnula, ali mu nije odgovorila. Smatrala je da je njegovo pitanje besmisleno. Ponovo je nastupila tišina. Činjenica je da smo u braku. Konačno je nastavio. Da. Nismo to želeli, niti smo bili ravnodušni jedno prema drugom kada su nas okolnosti primorale da se venčamo. Među nama postoji mržnja i netrpeljivost, zbog čega nam je dugo bilo teško da budemo u međusobnom društvu i ponašamo se civilizovano. Da, odgovorila je. Pre 2 mjeseca si mi rekla da više nikada ne želiš da me vidiš. Ispunio sam ti želju, jer sam i ja želeo isto. Ali kasnije sam shvatio da smo tada oboje razmišljali isključivo o svojim emocijama i da smo bili pod utiskom zbog pobačaja. Sada kada smo se malo distancirali od tog nesrećnog događaja, možda bi trebalo da preispitamo odluku da svoje živote provedemo razdvojeni. Da, ponovila je. Bilo mu je neobično da razgovara sa poslušnom Moirom. Da li je samo nastojala da mu se pokori ili je i ona došla do sličnih zaključaka? Da li je i ona shvatila da je trenutna situacija nepodnošljiva, baš kao i on, one večeri kada je otvorio svoju dušu Netu? Želeo sam da te predstavim visokom društvu kao groficu od Haverforda. Osim toga, postoji mnogo zanimljivih aktivnosti tokom sezone. Ne mogu da ti krivim što si došla zbog toga. Možda ćeš mi učiniti čast i dozvoliti mi da te otpratim na neku od proslava i predstavim te kao svoju groficu. To zvuči razumno, rekla je. Možda ćemo tako oboje shvatiti da li naš brak ima budućnost, dodao je. Usledila je duga pauza. Ali kada je okrenuo glavu da ponovo pogleda, primetio je da je potpuno pribrana. I to zvuči razumno. Kada se sezona završi, neću ti ništa narediti. Svako od nas će doneti odluku. Još uvek ne znamo kakav će biti naš brak. Nadam se da ćemo doći do istog zaključka. Ako se to ne dogodi, nadam se da ćemo pronaći neko prihvatljivo rješenje. Ukoliko se ispostavi da zajednički život ne dolazi u obzir, možeš da se vratiš u Dumbarton i ostaneš tamo. Ja ću putovati svetom i neću pokušati da ti naredim da mi se pridružiš. Mada to nije bila naredba, već zahtev. Nadao se da nije primetila bes u njegovom glasu. Blago se osmehnula. Zar zahtev nije isto što i naređenje? Za tvog muža nije. A pošto sam ja tvoj jedini muž, neću dozvoliti da se svađaš sa mnom kao u Cornwallu. Želeo bih da se prema meni ophodiš civilizovano. Da li je to naređenje? Pitala je. Pre nekoliko trenutaka si se složila da bi trebalo da pokušamo. Trudio sam se da ti objasnim da ću ti dozvoliti da slobodno izraziš svoje mišljenje o problemu koji imamo. Da li i dalje želiš da pokušaš? Pitao je. Pretpostavljam da želim. Ostaću u Londonu do kraja sezone i provešću vreme sa tobom, ali sigurna sam da ćeš želeti da provedeš vreme i sa svojim prijateljima. Bilo bi nepodnošljivo kada bismo svaki trenutak provodili zajedno, zar ne? Ali možda bismo povremeno mogli da pokušamo. Značajno ga je pogledala kada je izgovorila reč povremeno, a Ken je shvatio da je još uvek prilično neodlučan. Zaključio je da bi trebalo da ćuti dok ne shvati šta želi, ali ta reč kao da je visjela u vazduhu među njima, zajedno sa činjenicom da je veče i da u kući nema nikoga osim slugu. Ipak su bili muž i žena. Još nešto, rekao je. Izbor je na tebi. Da li želiš da imamo odnose tokom ovih nedelja? Reci mi šta želiš. Po prvi put izgledala uznemireno. Obrazi su joj porumenili, međutim nije pognula glavu.
Čini mi se da to nije mudra odluka, rekla je. Zašto? Iznenada je ostao bez daha. Zbog ljubavi, prošaputala je. U braku često nema ljubavi, objasnio je, ali postoje drugi razlozi, a tu je i zadovoljstvo. Ne bi bilo ni zadovoljstva. Dogovorili smo se da u narednih par nedelja pokušamo da otkrijemo da li možemo da nastavimo sa zajedničkim životom, makar povremeno. Svesna sam da moramo da pokušamo. Ti si bogat i imućan čovjek i sigurna sam da ćeš poželjeti naslednika, ali u ovom trenutku između nas nema ničega osim volje da pokušamo i prikrivenog neprijateljstva. Znao je da je Moira surovo iskrena. Da li je bio razočaran? Nije mogao da porekne da ju je želeo, ali neće voditi ljubav ni sa drugom ženom, sve dok ne donesu odluku da više nikada ne žive zajedno. Možda bi im bilo lakše kada bi mogli da zaborave na emocije koje su često bile sastavni deo bračnih odnosa. Da li je to tvoj konačan odgovor? Pitao je. Zastala je da razmisli. Ne, to nije moj konačan odgovor. Ovdje sam kako bismo proveli neko vrijeme zajedno i uživali u sezoni, a kasnije donijeli odluku o našoj budućnosti. Za sada je to moj odgovor. Dakle, mogu ponovo da te pitam. Da, ali ne mogu da obećam da će se moj odgovor promeniti, odgovorila je pažljivo ga posmatrajući. Klimnuo je glavom. To je pošteno. Bio je razočaran. Iznenada je shvatio da je sve što mu se dešava stvarno. Njegova elegantna i lepa žena je bila u Londonu. Pretpostavljam da si umorna, rekao je pogledavši na sat iznad kamina. Prilično je kasno. Kada si stigla? U vreme večere, objasnila je. Krenuli smo rano jutros kako bismo stigli pre mraka. Dozvoli mi da te otpratim do tvoje sobe, rekao je približivši joj se. Hvala ti. Ustala je i uzela ga za ruku. Kenneth se osmehnuo, shvativši da su mu dosadile šetnje sa damama koje mu nisu bile ni do ramena, kao što je gospođica Wilcox ili gospođa Harrington. Sutra ujutru ću ostati kod kuće, tako da ću ti biti na usluzi. Međutim, nema potrebe da ustaješ pre nego što se odmoriš. Hvala ti. Naklonio joj se i poljubio joj ruku, a zatim je otpratio do sobe. Laku noć, rekao je. Drago mi je što te ponovo vidim i što si se oporavila. Laku noć. Blago mu se osmehnula, ali nije uzvratila kompliment. Bila je to tipična Moirina reakcija. Dok su bili mlađi, više puta joj je rekao da je voli, ali nikada mu nije uzvratila. Duboko je udahnuo i zatvorio vrata za njom. Neće mu biti lako da svakodnevno boravi u njenom prisustvu bez mogućnosti da je dodirne. Ali možda je donijela ispravnu odluku. Nisu mogli da reše svoje bračne nesuglasice putem kreveta. Osim toga, njena trudnoća bi mogla dodatno da zakomplikuje njihove odnose. Shvatio je da neće biti nimalo lako. Moira je stajala na prozoru svoje spavaće sobe, odsutno se igrajući svojom teškom pletenicom i zurila u trg. Ispred vrata su stajale dve kočije kraj kojih su stajali kočijaši. Mogla je da čuje kako se smeju i razgovaraju. London je zaista bio bučno i užurbano mesto. Zapitala se da li će moći da zaspi u novom okruženju. London je bio potpuno novo iskustvo. Osim toga, ponovo je vidjela Kenneta. Nije znala da li je ispravno postupila. Bilo bi joj mnogo lakše kada bi barem znala posljedice svake odluke koju je donijela. Da li je pogrešila zato što je došla u London? Otkako se oporavila, živjela je mirnim i ispunjenim životom, a njegovo pismo nije bila zapovest, već molba. Mogla je da ga odbije.
Da li je pogrešila zato što je pristala da se pojavi u njegovom društvu na svim dešavanjima do kraja sezone? Zato što je želela da pokuša da uživa u Londonu sa njim? U suprotnom, njen dolazak ne bi imao smisla. Da li su postupili ispravno kada su odlučili da pokušaju da spasu svoj brak uprkos snažnom neprijateljstvu koje je postojalo među njima? Ipak će biti u braku do kraja života, uprkos činjenici da možda više nikada neće živjeti zajedno. Videla ga je kako ulazi u sobu, osmehujući se svojim prijateljima i ne znajući da je ona tamo. U tom trenutku obuzele su je snažne emocije, ali to nije bila ljubav, nije bila ni požuda, iako je osjećala neopisivu želju za njim. Nije znala kako da nazove to osjećanje. Ali prošlost ju je naučila da nikada neće moći u potpunosti da mu veruje. Nije smatrala da će predstojeći događaj napraviti razliku, ali znala je da će, ukoliko bude vodila ljubav sa njim, pogrešiti u donošenju ispravne odluke i izgubiti svoje dostojanstvo. Plašila se da će se zaljubiti u Keneta. U tom slučaju bi odlučila da ostane sa njim, iako je dobro znala da nikada ne bi mogli da budu srećni. Kenet, prošaputala je. Zapitala se da li je naslutio koliko ga je želela dok je stajao pored kamina. Duboko je udahnula. Drago mi je što te vidim. I njoj je bilo drago što ga ponovo vidi. Osjećao se čudno kada se probudio znajući da je njegova žena u Londonu u sobi naspram njegove. Ona je došla, saslušala ga i složila se sa njim. Pristala je da zajedno uživaju ostatku sezone. Pristala je da ponovo pokušaju sa bračnim životom, osim jednog aspekta. S obzirom na misli koje su ga opterećivale, iznenadila ga je činjenica da je te večeri odlično spavao. Primetio je da je nervozan. Nije znao kako će se danas suočiti sa njom, kako će se ponašati i u čemu će razgovarati. Ustala je rano, uprkos činjenici da je nekoliko dana provela u putovanju i da ju je boravak u Londonu bio izuzetno neobičan. Bila je obučena elegantno i sa stilom, jednako lepa kao i prethodne večeri. Možda bi želela da obiđeš neke od prodavnica ili da se učlaniš u biblioteku, predložio je za vreme doručka. Sigurna sam da jedan muškarac ne bi uživao u takvim aktivnostima. Da li nameravaš da pođeš sa mnom? Pitala je. Biće mi zadovoljstvo, odgovorio je, odsutno se igrajući viljuškom pored tanjira. Jutros mu je izgledala kao stranac koji je mi želeo da ugodi. Zaista bi mu bilo zadovoljstvo, pomislio je. Nije želeo da ide na jahanje sa prijateljima, kao i svakog jutra, ili da provodi vreme kod Vajta čitajući novine i razgovarajući sa poznanicima. Osmehnula mu se. Primetio je da i ona igra ulogu ljubazne i šarmantne dame koja ispunjava svoje obaveze. Jutro su delovali kao par ljubaznih stranaca, ali možda ni to nije bilo loše, za početak. Onda će i meni biti zadovoljstvo, rekla je. Pretpostavljam da prodavnice u Tomutu ne mogu da se porede sa londonskim. Čudi me da te otac nikada nije doveo u grad tokom sezone, rekao je. Boravak u gradu tokom sezone je prilično skup. Osim toga, morao je da plati Šonovu. Viljuškom je probola komade kobasice i ubacila ga u usta, nedovršivši rečenicu. Morao je da kupi Šonu uniformu, mač i ostalu opremu koja je išla uz to. Troškovi su ozbiljno ugrozili budžet Penvita, koji je i onako bio ugrožen zbog Šonovih dugova. Međutim, nadao se da će tokom ovih nedelja izbeći prisjećanje na prošlost. Nije mogao da promeni ono što se dogodilo, ali morali su da se potrude i pokušaju da promene budućnost. Biće mi zadovoljstvo da ti pokažem London i sve njegove znamenitosti. Gotovo da mi je drago što ti je sve nepoznato, rekao je. Hvala ti, ponovo se osmehnula. Dok su šetali Oxford ulicom,
Pomislio je da zaista nije loše što su se postavili kao stranci. Razgovarali su kulturno, bez nagoveštaja svađe. Uživao je držeći je za ruku i gledajući kako se ljudi okreću za njima. Sigurno su se pitali ko je žena u grofovom društvu. Nisu znali o kome je reč, sve dok je nije predstavio kao svoju groficu. Bio je oduševljen njenim društvom. Odveo ju je kod češirčije, nateravši je da isproba desetak različitih modela koji su je najviše oduševili. Ali nisu mi potrebni, rekla je okrenuvši leđa ovalnom ogledalu iznad pulta. Primetila je njegov oduševljeni pogled zbog slamnatog šešira ukrašenog cvećem i širokom plavom trakom koja se vezivala u mašnu ispod brade. Već imam dovoljno. Međutim, znao je da joj se dopadaju i da ih želi. Uzećemo ih, obratio se šeširđinom pomoćniku. Ali, zaustila je, a zatim pocrvenjala i nasmejala se, ne rekavši više ništa. U drugoj prodavnici joj je kupio par rukavica koje su se slagale sa šeširom. Iako su bile izuzetno neobične, Moira mu se zahvalila, a Kenneth je otkrio da joj veoma prija njegova pažnja. Kako divne lepeze, rekla je u Bond ulici, zaustavivši se ispred drugog izloga. Pogledaj slike na njima, to su prava umetnička dela, zaista su jedinstvene. Stajao je pored nje i zurio u lepeze i u nju. Koje ti se najviše dopadaju? Pitala je. Nagi Kupidon, koji je ispalio strelu u nimfu u bekstvu, odgovorio je. A možda ipak stoji u mestu jer nema mogućnosti da pobegne. Ali i ja bih želela da pobegnem od tako smešnog pastira, veselo je dodala. Izgledala je mlado i srećno. Sviđa mi se i ona sa damom koja sedi na klupi dok ju se gospodin divi. To je izuzetno romantično. Uprkos njenim protestima, ušao je u prodavnicu i kupio joj baš tu lepezu. Više ti neću govoriti kada mi se nešto dopadne, jer se plašim da ćeš mi to pokloniti. Ne moraš to da radiš. Imam sve što mi je potrebno, kazala je kada je ponovo izašao. Možda uživam u kupovini lepih stvari za tebe, rekao je. Na trenutak se namrštila, a zatim se ponovo osmehnula. U tom slučaju moram da ti se zahvalim. Odlučno je ćutala dok su stajali pred juvelirnicom, iako joj je on skrenuo pažnju na narukvice u izlogu, pokušavajući da igra istu igru kao što je ona učinila sa lepezama. Međutim, nije se pokolebala. Hajde da uđemo i bolje ih pogledamo. Nakit treba posmatrati golim okom, objasnio je. Bila je veoma tiha. Složila se sa zlatarom da su sve narukvice veoma lepe, dodavši da joj se nijedna nije posebno dopala. Ova, rekao je Kenneth pokazavši na najlepšu i najskuplju narukvicu optučenu dijamantima. Stavi je ako želiš. Moira je stajala za pultom čekajući da Kenneth plati i preuzme narukvicu. Ta narukvica bi mogla da bude zakasnali svadbeni poklon, pomislio je. Nije joj dao ništa osim burme. Nije mu uzvratila osmeh kada joj se pridružio ispred prodavnice. Ćutke se okrenula i nastavila dalje. Kada ga je pogledala, primetio je da je uznemirena. Sigurno je preskupa. Ne moraš ovo da radiš. Ne moraš da kupuješ moje usluge, rekla je. Gospode Bože, zar zaista misliš da mi je to cilj? Venčali smo se pre 3 mjeseca i poklonio sam ti narukvicu jer sam to želeo. To je moj svadbeni poklon za tebe, objasnio je. Svadbeni poklon? Ali šta ako ne ostanemo zajedno? Nije želeo da razmišlja o toj mogućnosti. To neće promeniti činjenicu da smo se venčali. Narukvica je tvoja, bez obzira na sve što se dogodi među nama. Ako ništa drugo, barem će te podsjećati na jedno prijatno jutro. U redu. Hvala ti, prošaputala je. Ali
Radosno i magično jutro je odjednom nestalo. Planirao je da je odvede na sladoled. U tom slučaju bi morali da sednu za sto i razgovaraju. O čemu bi pričali? Zapitao se da li je postupio kao kreten kupujući joj poklone poput zaljubljenog mladića. Odlučio je da je odvede pravo u biblioteku, a da se nakon toga vrate kući. Međutim, kada joj je ponudio ruku, pažnju joj je privukao drugi par, nedaleko od njih. "Kene!" rekao je poznati glas. Kada se okrenuo, ugledao je Vikonta Rolija i njegovu ženu. "Jutro sam sreo Neta u parku. Hoćeš li me upoznati sa damom?" Kenneth im je predstavio svoju ženu, primetivši da Rex radoznalo posmatra Moiru, dok mu se ona srdačno osmehivala, baš kao i njegovim prijateljima prethodne večeri. "Gospodin Gascoigne je rekao mom mužu da ste stigli u grad," rekla je Lady Rolly. "Nameravali smo da vas posetimo ovog popodneva, zar ne, Rexe? Gospodin Gascoigne nam je rekao da je ovo vaša prva poseta Londonu." "Molim vas, dođite, bit ćemo oduševljeni," rekla je Moira. "Ali ja imam bolju ideju," dodala je Lady Rolly. "Da li ćete prisustvovati balu Lady Algerton?" Moira je zbunjeno pogledala Keneta. "Hoćemo," odgovorio je. "Onda morate da svratite kod nas na večeru. Zar to nije odlična ideja, Rexe?" pitala je Lady Rowley. "Radujem se što ćemo bolje upoznati Lady Haverford ljubavi," rekao je Vikont. "Kao i razgovoru sa Kenom. Možda će mi gospođa Haverford učiniti čast i rezervisati drugi set za mene," osmehnuo se Moiri. "Deluju veoma prijatno," rekla je nakon što su nastavili svojim putem. "Da li si Lorda Rolija upoznao u vojsci?" "Bilo nas je četvorica i bili smo bliski poput braće. Da li želiš da idemo kod Rolijevih na večeru?" pitao je. "Da, zbog toga sam došla, zar ne? Da upoznam ljude koji su deo tvog života. Da li je Lady Rowley pratila svog muža tokom ratovanja?" "Nedavno su se venčali," odgovorio je. "Zapravo, u braku su nekoliko nedelja duže od nas." "Čini mi se da se mnogo vole," zaključila je. "Pretpostavljam da si u pravu," odgovorio je. Nisu progovorili dok nisu stigli do biblioteke. Nije želeo da joj kaže da je i Rexov brak bio iznenadan i nepoželjan poput njegovog. Za razliku od njega i Moire, Rex i Lady Rolly su uspeli da prevaziđu međusobna neslaganja. Jutro smo se činilo da su i njih dvoje na dobrom putu, međutim, više nije bio toliko uveren u to. Sve zbog te proklete narukvice. Trebalo je da zaobiđe Zlataru i odvede je na sladoled. Moira je poželela da se opusti šetnjom po Hyde Parku. Čeznula je da vidi to čuveno mesto i potom uživa u večeri. Vikont Rolly je delovao ljubazno, a njegova žena je bila veoma šarmantna. Voljela bi da u Londonu stekne prijateljicu svojih godina. Možda se njenom mužu ne bi dopadala činjenica da bi mogla da provede čitav dan sa njom. Osim toga, voljela bi da uživa u iščekivanju večerašnjeg bala i stvori prijatne uspomene sa kojima će se vratiti u Dumbarton. Ali jutro nije bilo uspešno, a ona je bila kriva za to. U Penwithu je živjela izuzetno skromno, nemajući priliku da oseti impulsivnu ekstravaganciju i priušti sebi nešto poput šešira i rukavica koje je jutro zdobila. Ali njen muž je bio bogat, a ona nije preduzela ništa kako bi sakrila svoju čežnju za šeširom. Bila je oduševljena tim poklonima koji bi uzbudljivo jutro učinili savršenim. Ali nije mogla da zaboravi na lepezu i narukvicu za koju je bila sigurna da je koštala više nego što su ona i njena majka potrošile u prethodnih godinu dana. Nije želela ekstravaganciju i poklone, već nešto humanije, poput prijateljstva i naklonosti. Mislila je da su pokušavali da izbegnu neku vrstu prijateljskog odnosa koji bi im pomogao da spasu brak. Nije želela da kupuje njenu naklonost, niti da ga ohrabri u uverenju da su novac i pokloni prihvatljiva zamena za ljubav.
ali primetila je njegovu promjenu raspoloženja nakon što su izašli iz zlatare. Shvatila je gdje je pogrešila. Kupovao joj je poklone jer je on to želeo, a onda ga je odbila. Znala je da će morati da pokuša ponovo i da se još više potrudi. Nije očekivala da će ovo biti lako. Nadala se šetnji parkom, jednostavnom zadovoljstvu koje bi im omogućilo da otvoreno razgovaraju o svemu, bez jutrošnje napetosti. Popodne koje je usledilo nije nagoveštavalo zadovoljstvo. Za vreme ručka njen muž joj je saopštio da će odvesti u posetu njegovoj sestri gdje je boravila i njegova majka. Ne, odlučno je odbila, neću ih posetiti. Nije pristajala na ovo. Mislila je da će provesti nekoliko prijatnih nedelja u Londonu i učestvovati u društvenim dešavanjima. Nije pristala da bude uvučena u njegove manje prijatne planove. Osim toga, nije želala da razgovara sa njegovom majkom i sestrom. Da, hoćeš, odgovorio je. Ti si moja žena i moram da te predstavim. Ali za nekoliko nedelja možda više neću biti tvoja žena. Samo na papiru. Obe su jasno izrazile svoje osjećanja prema meni za Božić. Ne želim da imam nikakve veze sa njima. Za Božić nisi bila moja žena. Posjetit ćemo ih jer postoje određeni društveni protokoli koji se moraju poštovati, a ovo je jedan od njih, objasnio je. Dakle, to je naređenje, procedila je. Što znači da nemam izbora po tom pitanju. Pogled mu je bio hladan. Ponovo je bio onaj stari Kenneth. To je naređenje, mada u drugačijim okolnostima ne bi bilo neophodno da ti naređujem tako nešto. Ta optužba ju je uznemirila. Dakle, zbog toga si mi jutro skupio sve one poklone. Ne budi detinjasta, odgovorio je. Uvijek se vraćamo na to, zar ne? Kad god imamo nesuglasice, ja sam detinjasta, a ti si bezobzirni tiranin. Pogrešila sam što sam došla i pristala da pokušam da promenim naš odnos. Među nama se nikada ništa neće promeniti, kazala je. Neće ukoliko se mi ne potrudimo. Ne postojimo mi, samo ti koji naređuješ i ja koja slušam tvoja naređenja, odgovorila je Moira. Vrhovima prstiju je udarao po stolu. Dakle, odbijaš da me poslušaš i posjetiš moju majku danas popodne. Brzo je ustala, nateravši i njega da ustane, iako je u njegovom tanjiru još uvijek bilo hrane. Nije nameravala da mu dozvoli da je optuži za neuspjeh pre nego što prođe prvi dan. Biću spremna kad budeš želeo da kreneš, odbrusila je. Bez reči je posmatrao kako izlazi iz salona. Pokušavala je da obuzda bes tokom narednih sat vremena tihe vožnje koje je usledila. Kako se usudio da je natera da posjeti njegovu majku koja ju je zamalo izbacila iz Dumbartona u oči božićnog bala i njegovu sestru koja se prema njoj ophodila sa prezirom tokom bala u Tomutu. Međutim, dobro je znala da je on sposoban na sve. Kenneth nikada nije posjedovao pravo ljudsko saosjećanje. Okrenula se prema njemu dok se kočija približavala rezidenciji vikonta Ainsleya. Da li znaju zašto smo se venčali? Njegov odgovor bi mogao da utiče na njeno ponašanje tokom posete. Nisam im ništa rekao jer sam smatrao da nema potrebe da im objašnjavam. Ali ako odlučiš da promeniš taj izraz na svom licu, mogli bismo da olakšamo sebi i navedemo ih da misle da smo se venčali iz ljubavi. Bili smo toliko zaljubljeni da smo se razdvojili nakon nedjelju dana i živjeli odvojeno 2 mjeseca. Neće nam povjerovati, uzvratila je. Mislio sam da ti nije stalo do moje porodice i njihovog mišljenja, rekao je. I nije. Zašto ih onda ne bismo prevarili? Ako mi se osmehneš, ja ću ti uzvratiti osmeh. On je to i učinio, uputivši joj svoj najšarmantniji osmeh. Ali tebi je stalo do njih i do njihovog mišljenja, zar ne? Pitala je. Ukoliko ti kažem da jeste, siguran sam da ćeš me u narednih sat vremena prekorno posmatrati,
Zaslužio si da te tako posmatram, odgovorila je. Ali uvek možeš da se predomisliš, veselo je dodao, a Moira se zapitala da li se zaista raspravlja sa njom ili se samo šali. Za nju je ovo bilo veoma ozbiljno. Izašli su iz kočije. Starija grofica od Haverforda i vikontesa Ainsley očigledno nisu bile obaveštene o ovoj poseti, iako su obe bile kod kuće i zabavljale posetioce. Društvo su im pravile dve dame i jedan gospodin, kao i vikont Ainsley. Možda je to najbolje rešenje, pomislila je Moira. Iako su dame bile iznenađene kada su ona i Kenneth ušli u salon, lepi maniri su nalagali da se prema njoj ophode sa ljubaznošću. Lady Haverford je smestila Moiru pored sebe na sofu i sipala joj čaj. Nadam se da je Lady Haines dobro, rekla je. Jeste, odlično se osjeća, odgovorila je Moira. Pretpostavljam da putovanje nije bilo previše naporno, nastavila je Lady Haverford. Nije. Kenneth je naredio upravniku da pošalje nekoliko slugu sa mnom zbog moje bezbednosti i rezervisao mi je najbolje sobe u najboljim gostionicama. Bilo je to veoma prijatno i zanimljivo putovanje. Nikada nisam doživjela takvo iskustvo, dodala je Moira. Nikada ranije niste bili u gradu, upitala je Helen. Pretpostavljam da vam je sve bilo neobično i veoma drugačije od života na selu. Moira je odlučila da zanemari prezir u njenim rečima. Stigla sam tek sinoć, ali uživala sam u obilaženju prodavnica na Bondu i Oxfordu, objasnila je. Hoćete li večeras prisustvovati balu Lady Algerton? Upitala je jedna od dama. Hoću, željno iščekujem taj bal, rekla je Moira. Iako je pretpostavila da je ovi ljudi smatraju provincijalkom, odlučila je da neće pokušavati da deluje sofisticirano. Nije želela da izgleda smešno. Osmehnula se. Kenneth će sigurno plesati uvodni set sa tobom, rekao je vikont Ainsley. Moira, da li ćeš plesati drugi set sa mnom? Nadam se da ti ne smeta da te tako zovem, budući da smo sada porodica. Bilo bi mi zadovoljstvo, gospodine. Srdačno se osmehnula vikontu. Dopao joj se, još prilikom njihovog prvog susreta u Dumbartonu, kada je pokušao da prikrije grubost svoje žene prema njoj i Ser Edwinu. Međutim, obećala sam drugi set vikontu Rolliju. Zove me Mikey, odgovorio je. Onda ćemo plesati tokom trećeg seta pod uslovom da i njega već nisi nekome obećala. Kenneth je stajao pored sofe, malo iza nje. Lagano je položio ruku na njeno rame, na što je Moira instinktivno odgovorila, uzevši ga za ruku. Iako njen gest nije bio primeren u javnosti, bio je opravdan kod mladenaca koji su bili ludo zaljubljeni jedno u drugo. Ali to nije bio njihov slučaj. Međutim, osjećala je potrebu da ga uzme za ruku. Možda bi ipak bilo lakše da ih uvere da su se venčali iz ljubavi. Okrenula je glavu prema njemu i široko mu se osmehnula. Kada budete stigli na bal, dovešćeš svoju suprugu kod mene, rekla je starija grofica na rastanku. Predstavit ću je svim bitnim ljudima koji bi trebalo da upoznaju groficu od Haverforda. Kako ti kažeš, majko, odgovorio je, klimnuvši glavom. Svekrva joj uputila hladan pogled. Dobro je što si pobacila. Novoj grofici bez ugledne titule nisu potrebni dodatni tračevi koji bi proizišli zbog trudnoće koja bi postala primetna odmah nakon venčanja. Slagao ju je. Ispričao im je šta se dogodilo. Znali su to sve vreme. Visoko je podigla glavu. Pretpostavljam da si bila u kontaktu sa gospođom Whiteman, rekao je Kenneth. Moram da porazgovaram sa njom o vestima koje ti prenosi. Moiri je trebalo mnogo vremena da povrati svoje zdravlje, majko. Još uvek smo tužni zbog gubitka našeg deteta. Bio bih ti zahvalan da ne spominješ to nikome. Naravno da neću. Dakle, stekla si bogatstvo, titulu i sigurnost, Moira. Ne mogu da promenim ono što se dogodilo. Mogu samo da se nadam da ćeš ti ispuniti ono što se od tebe očekuje i prilagoditi se svom novom životu, rekla je starija grofica.
U njenim rečima nije bilo topline niti naklonosti, ali ipak su predstavljale izvesno prihvatanje. Znala je da bi bilo besmisleno odbiti ono što ju je ponudila. "Hvala vam, gospođo," odgovorila je. "Bolje me zovi majko. A sada me izvinite, moram da se vratim gostima u salonu," dodala je Lady Haverford. A onda su se vratili u kočiju, bez reči se smestivši jedno pored drugog. "Žao mi je," rekao je kada je kočija krenula. "Nisam znao da ona zna. Otpustit ću gospođu Whiteman. Neću tolerisati kućnu pomoćnicu koja je odanije mojoj majici nego tebi. Pretpostavljam da su te majčine reči povredile." "Da," odgovorila je, ali njegove reči su je neočekivano dirnule. Rekao je da je gubitak deteta pogodio i nju i njega. Osim toga, bio je spreman da otpusti kućnu pomoćnicu jer joj nije ukazala adekvatno poštovanje. "O, Kenete, prestani da me zbunjuješ," pomislila je. "Da li je poseta protekla toliko loše?" pitao je. "Nije," zurila je u svoje dlanove. "I onako bismo ih sreli večeras, a to bi bilo užasno neprijatno." "Da," odgovorio je. "Ali ti si razmišljao o tome." "Ona očigledno nije." "Da, prošlo je bolje nego što sam očekivala. Bara me niko nije ispratio do vrata kada sam ušla." "Ne bi se usudile, ti si moja žena," odgovorio je. Blago se osmehnula. "Hoćeš li mi oprostiti jer sam ti izdao naređenje?" pitao je. "Imaš pravo da mi naređuješ." "Plaši me tvoj učtiv odgovor," rekao je, posmatrajući ispod oka. Slegnula je ramenima i promenila temu. "Dopada mi se majki, pravi je džentlmen." Bila je iznenađena zbog činjenice da joj se dopao. Ipak je Sean voleo Helen i trebalo je da se oženi njom. To bi se i dogodilo da... "Helen je imala sreće," odgovorio je. Kada je okrenula glavu, spremna da mu uputi besan pogled, on ju je preduhitrio. "Zaboravi na to, Moira, barem u naredne dve nedelje. Današnji dan je protekao dobro, zar ne?" "Moglo bi se reći," složila se. "Ali nismo ni očekivali da ćemo se odmah zaljubiti jednu u drugu i iznenada otkriti da je naš brak savršen, zar ne?" pitao ju je. "Bože me sačuvaj," brzo je odgovorila. "Umro bih od osade za nedelju dana," zaključio je. "I ja isto," složila se Moira. Nisu se osmehnuli, niti su se pogledali, ali uspeli su da se vrati prijateljskom odnosu koji su delili tog jutra sve do trenutka kada joj je kupio lepezu. "Pa, Kene," počeo je Rex kada je Lady Rolly odvela Moiru u salon, ostavivši dvojicu muškaraca da zajedno uživaju vinu. "Ti i ja smo došli do žalosnog kraja vrlo brzo nakon sticanja slobode." "Zar zaista to misliš?" pitao je Kenneth. Njegov prijatelj se osmehnuo i seo u svoju stolicu. "Obojica smo u brakovima koje nismo želeli. Viđen sam kako se iskradam iz Katrinine kolibe u gluvo doba noći, nakon što je grubo odbila moju nepristojnu ponudu. Preko noći sam postao glavna tema seoskih tračeva, a moj brat blizanac mi je zapretio smrću ukoliko ne postupim onako kako se od mene očekuje. Pretpostavljam da ni tvoja situacija nije mnogo drugačija." Kenneth nije nameravao da mu opisuje snežnu oluju zbog koje su završili u braku. "Ali delujete srećno, Rex," rekao je. "Onda smo Katrin i ja odlični glumci," odgovorio je vikontroli. "Prava istina je da smo više nego srećni." "Zašto mi to govoriš?" pitao je Kenneth. "Pretpostavljam da se samo hvališ." Njegov prijatelj se nasmejao. "Između ostalog," priznao je, "čovek osjeća neverovatnu potrebu za hvalisanjem nakon što otkrije ljubav u sobstvenom životu i braku. Čak se osjeća prinuđenim da podijeli svoju mudrost sa drugima. Lady Haverford je veoma šarmantna dama i izuzetno lepa. Izgleda da su se ona i Katrin dopale jedna drugoj." Kenneth je otpio gutlje iz čaše, a zatim se namrštio.
Ispravi me ako grešim, ali čini mi se da sledi prekorevanje ili je to samo predavanje. Ne mogu da verujem da si napustio damu na 3 meseca nakon spornog događaja, zatim požurio kući kako bi se oženio njom i onda se brže bolje vratio u grad. A potom si je 2 meseca kasnije doveo u grad da se malo zabavi. Hoćeš li je ponovo vratiti kući kada odeš u Brighton? Pretpostavljam da ćeš se pridružiti Idenu ili ćeš otići u neku drugu banju, a možda čak i u Pariz. Bio bih ti zahvalan da se ne mešaš u moj brak, Roli, odgovorio je Kenneth. Ali ja sam tvoj prijatelj, odbrusio je Vikont. I odlično te poznajem, kao i tvoju savest. Povremeno nas je izuzetno zbunjivala. Nisi vodio ljubav sa njom otkako ste se venčali, zar ne? Niti sa bilo kojom drugom ženom, podigao je ruku. Ne očekujem da mi odgovoriš. Ned i Eden su zaveli mnogo zainteresovanih lepotica, a ti si se uvek držao po strani. Ali potrebna ti je žena. Uvek si bio jednako strastven kao i mi. Ja sam oženjen čovek, zarežao je Kenneth. Tačno tako, Rex je podigao obrve. Čak sam i ja shvatio da bračni zaveti predstavljaju veliku obavezu, a ja nikada nisam mario za savest kada je reč o ženama. Ako ne ostaneš sa Lady Haverford, bit ćeš osuđen na celibat. To su gluposti, odgovorio je Kenneth. Kladim se da će biti tako. Osim toga, bit ćeš užasno nesrećan. Večera ste oboje bili ljubazni prema meni i Catherine, ali ponašali ste se kao da se međusobno ne primećujete, objasnio je njegov prijatelj. Dođavola. Možda sam pogrešno protumačio znakove, rekao je Lord Rowley, podigavši ruku kako bi ga zaustavio. Možda, za razliku od Lady Rowley, Moira je odbila da mi dozvoli da postupim časno nakon izvesnog događaja, kako si ga nazvao. Osim toga, lagala mi je da nije trudna. Nakon što sam je primorao da se uda za mene, naredila mi je da se spakujem i odem, jer više nikada ne želi da me vidi. Pozvao sam je u grad, nadajući se da ćemo uspeti da spasimo naš brak. Zbog toga bih bio izuzetno zahvalan svojim prijateljima kada bi gledali svoja posla. Možda je trebalo da se pridružimo damama. A možda si oženio savršenu ženu za sebe. Da li si primetio kako se ophodila prema tebi? Imao sam priliku da vidim kako se žene na sve načine dovijaju da te namame u brak ili u krevet, ali nikada nisam sreo nekoga koji je uspeo da ti izda naređenje. Sve do danas. Da, trebalo bi da se pridružimo damama, veselo odgovorio Vikont Rowley. Njegova majka će uzeti Moiru pod svoje, razdraženo je pomislio Kenneth dok je ustajao. Lady Rowley je nameravala da se sprijatelji sa njom. Rex ju je pažljivo posmatrao, a Ned i Eden su poklekli pred njenim šarmom, iako su je nazvali bledim lešom u tomutu. Ainsley, Rex i ostali londonski plemići će večeras plesati sa njom. Da li će ikada uspeti da izgladi odnose sa njom? Trebalo je da ode u Dumbarton umjesto što ju je doveo ovde. I on je želeo da pleše sa njom. Svaki set. Umjesto toga moraće da se zadovolji sa 2 plesa kako su nalagale društvene norme. Ako nastaviš tako da se mrštiš, uplašit ćeš Catherine, a tvoja žena će te napustiti pre kraja sezone, rekao je Vikont Rowley, potapšavši ga po ramenu. Dođavola, promrljao je Kenneth dok se njegov prijatelj smejao. Sigurno ćemo ostati do kraja sezone, rekla je Lady Rowley, odgovorivši na Moireno pitanje. Moram priznati da uživam. Uživaću još više sada kada ste vi tu. Zajedno ćemo ići u šetnje, kupovine i posete. Pretpostavljam da ne poznajete mnogo ljudi u Londonu. Nikoga osim Kenneta i njegove majke i sestre, odgovorila je Moira. Svi ćemo vam pomoći da se osjećate kao kod kuće, kazala je Catherine. Ali važno je imati prijatelje sličnih interesovanja. Za razliku od mene, Rex ne voli da obilazi prodavnice. Tako mi je drago što ste konačno došli u grad. Rex i ja smo bili veoma radoznali. Moira joj je uzvratila osmeh. Nastupila je neprijatna tišina. Provešćemo leto u Stratonu.
Verovatno ćemo ostati tamo do zime zbog moje trudnoće. Rex ne želi da putujem više nego što je neophodno, iako se nikada u životu nisam osjećala tako dobro. Mora da ste veoma srećni, rekla je Moira, osjetivši nalet zavisti i straha. Da, prošaputala je Catherine, mislila sam da se nikada neću udati. Pomirila sam se sa činjenicom da ću ostati u sedelica i posvetila sam svu svoju ljubav Tobiju. Pogledala je svog umiljatog terijera, koji je nedavno uplašio Moiru svojim lajanjem, sada je čvrsto spavao ispred kamina. A onda je došao Rex. Mrzela sam ga jer je poremetio moje spokojne dane. Nasmejala se. Ali ipak je divno biti u braku i osjećati naklonost prema svom mužu, pogotovo jer sam očekivala da ću ga mrzeti i da nikada nećemo imati decu. Ali njen osmih je nestao kada je pogledala u Moirino lice. Izgubili ste dete, zar ne? To je najgori osjećaj na celom svetu. Da, složila se Moira. Do nedavno nismo znali za to, objasnila je Catherine. Vaš muž je sve držao u sebi, skrivajući istinu čak i od svojih najbližih prijatelja. Gospodin Gascoigne je rekao Rexu da je Lord Haverford plakao kada je konačno progovorio o tome. Što samo pokazuje koliko vas voli. Bili smo zbunjeni što vas je ostavio u Cornwallu tako brzo nakon venčanja, ali ubrzo smo shvatili šta se dogodilo. Bol je bio previše snažan i verovatno se osjećao bespomoćno jer nije mogao da vas uteši. Pobačaji su veoma česti, rekla je Moira. Ne bi trebalo da ih doživljavamo kao težak gubitak. Jednom sam izgubila dete nekoliko sati nakon njegovog rođenja. To se dogodilo pre nekoliko godina. Možda vam je muž pomenuo dvoboj u kojem se Rex borio sa čovekom koji me je zaveo. Trebalo je da mi bude drago što sam izgubila dete koje je bilo začeto na tako ružan način, ali nisam se tako osjećala. Nadam se da više nikada neću morati da se suočim sa noćnom morom koju sam proživljavala dugo nakon što je moj sin umro. Ali ponovo ste odlučili da rizikujete. Upitala je Moira, namrštivši se. Catherine se okrenula. Želja za životom je nadječala strah, a tu je i ljubav koju osjećam prema Rexu. Nisam mogla da dozvolim da strah upravlja mojim životom. Nisam želela da zauvek ostanem nesrećna i usamljena. Zar vi još uvek niste osjetili potrebu da pokušate ponovo? Ili je još uvek prerano? Da li vam je neprijatno? Lady Haverford, mogu li da vas zovem Moira? Ja sam Catherine. Osjećala sam se užasno sve vreme, rekla je Moira. Ali možda je to bilo zato što... Ugrizla se za usnu. Sigurna sam da jeste, složila se Catherine. Tada sam bila veoma bolesna i nesrećna. Nisam mogla da jedem, niti da spavam. Ali ovoga puta ću biti zdrava kao dren. Osim toga, sada sam srećna. Moira se osmehnula. Nisu uspjele da nastave razgovor. Vrata salona su se otvorila kako bi primila dvojicu muškaraca. Moirinu pažnju je privukao Lord Rowley, koji je seo pored nje i naveo je da mu ispriča sve o Cornwallu. Pažljivo se koncentrisao na njene odgovore. Kenneth je otpratio Catherine do klavira na drugom kraju sobe i stao pored instrumenta kako bi je posmatrao kako svira. Nisam mogla da dozvolim da strah upravlja mojim životom. Nisam želela da zauvek ostanem nesrećna i usamljena. Reči su odzvanjale njenim mislima sve vreme. Ali ona se nije plašila, zar ne? Možda je bila spremna da ponovo pokuša, ali nije bila spremna da voli Kenneta. Međutim, ne bi trebalo da se plaši nemogućeg. Nesrećna i usamljena. Kenneth je bio istovremeno i zadovoljan i ogorčen zbog svojih očekivanja tokom bala kod Algertonovih. Bila je to velika proslava i sasvim prikladno okruženje za Moirino debitovanje u društvu. Izgledala je dovoljno lepo i elegantno, obučena u bledo zlatnu haljinu. Jedini svetlucavi detalj bila je dijamantska narukvica koju je nosila preko dugačke rukavice. Uživao je u interesovanju i radoznalosti visokog društva kada su prvi put ugledali njegovu ženu. Vesti,
su Londonom putovale brže od Munje. Bio je uveren da su svi prisutni već znali o kome je reč, budući da je u posljednja dva mjeseca vladala velika radoznalost u vezi sa misterioznim odsustvom grofice od Haverforda. Plesao je sa njom prvi set, posmatrajući kako oduševljeno pleše. Odlučio je da će sa njom plesati valcer nakon večere. Znao je da će to biti posljednja prilika za ples sa njom tokom ovog bala. Nije mu se dopadala ta sumorna misao. Ali kada se prvi set završio, činilo se da je izgubio kontrolu nad situacijom. Njegova majka je, kao što je obećala, uzela snahu za ruku kako bi je predstavila svim bitnim ženama u londonskom društvu. Bila je izuzetno tiha. Kenneth se trudio da odoli iskušenju i ne krene za njom. Međutim, znao je da će se njegova majka pobrinuti za sve, iako nije bio siguran da li će uživati u njenom društvu. Činilo se da je ćutke prihvatila njenu pomoć. Bio je veoma zadovoljan situacijom i, naravno, plesala je tokom svakog seta. Drugi set sa Rexom, treći sa Ainsleyem, kao i sa Netom, Idenom, Lordom Algertonom i Vikontom Perijem, mlađim bratom Lady Rowley. Neposredno pre večere plesala je sa Claudom Adamsom, Rexovim bratom blizancem, zatim otišla na večeru u njegovom društvu. Posle večere je nastavila sa plesom sa uglednim muškarcima koje joj je predstavila njegova majka. Gotovo svi su bili visoko rangirani i izuzetno ugledni. Moglo bi se reći da je londonsko društvo oduševljeno prihvatilo groficu od Haverforda tokom njenog prvog pojavljivanja u javnosti, pomislio je Kenneth. Veoma je zgodna za muškarce koji vole užasno visoke žene koje su pritom tamne poput španaca. Čuo je glas jedne dame iza svog ramena. Kada se okrenuo, primetio je gospođu Harrington kako mrzovoljno maše lepezom. Čula sam da su se neki oficiri umorili od španskih lepotica zbog predugog poznanstva sa njima. Zaista? Upitao je, uzevši dršku svog monokla, ali ga nije prineo oku. Baš neobično. Naravno, neki muškarci se umore od svojih žena iz istog razloga, odgovorila je osmehnuvši mu se preko lepeze. Ako vas zadesi takva sudbina, bit ću tu da vas utešim. Ponekad čovjek treba da bude zahvalan što nije ni oficir, ni muškarac, rekao je i primakao monokl, posmatrajući svoju ženu kako se osmehuje, razgovara i izvodi prilično komplikovane plesne korake, sve u isto vrijeme. Uzdahnula je, a zatim se nasmejala. Ima i drugih visokih i lepih muškaraca koji su nekada bili oficiri, ali niko nema sve te osobine tako sjajne ujedinjene kao vi. Žao mi je što je vaša žena stigla u grad, ali ja ću obnoviti potragu. Možda ćete kada sljedeći put budem tražila ljubavnika biti u drugačijem okruženju. Dodirnula ga je po ramenu zatvorenom lepezom, a zatim otišla. Bila je neverovatno drska, pomislio je, shvativši da se smeje. Ali nije se smejao nakon što je prišao svojoj ženi i majici na kraju seta, shvativši da Moira ne može da pleše sljedeći ples sa njim jer je već obećala nekom drugom. Bila je rezervisana za svaki set do kraja večeri. Ne brini za mene, Kenete, rekla je. Obrazi su joj bili rumeni, a oči blistale zbog uzbuđenja. Ni na trenutak nisam posumnjao da ćeš imati više partnera nego setova za ples. Uživaj, rekao je uz naklon, a zatim otišao da pleše sa Rexovom sestrom. I tako je završen njihov prvi zajednički dan, pomislio je kada se bal završio. Nije protekao onako kako je očekivao. Kada joj je predložio da uživaju ostatku sezone i zaborave na sve, zamišljao je da to učine zajedno, da bezbrižno razgovaraju i smeju se, kao što su to činili onda kada su bili veoma mladi. Zaboravio je da je cilj sezone bio da se ljudi druže i provode više vremena sa prijateljima i poznanicima. Tokom sezone muževi i žene su retko provodili više od nekoliko minuta u zajedničkom društvu. Sve u svemu, dan nije bio toliko strašan. Nije mogao da očekuje čudo tokom prvog dana. Možda će sutra biti bolje. Catherine me je zamolila da sutra ujutru prošetam sa njom parkom dok Rowley bude boravio u Whiteu,
Mislila sam da ćeš mu se pridružiti, rekla je Moira, okrenuvši se kako bi ga pogledala u mraku. Drago mi je što si stekla prijateljicu, kazao je. Mislim da će nam se pridružiti i Lady Baird, sestra Lorda Rolija. Tvoja majka želi da ju se pridružim za vreme nekih popodnevnih poseta. Mislila sam da bi trebalo da prihvatim. Koliko sam shvatila, ovde su popodnevne posete uobičajene, baš kao kod kuće. Da li se slažeš sa tim? Nije se slagao. Bolje da ga je ošamarila nego što mu je postavila to pitanje. Zar će biti odsutna čitavog dana? Tražiš moje odobrenje? Da li da se usudim i odobrim tako nešto? Ako to učinim, sigurno ćeš misliti da si užasno pogrešila i promeniti sve svoje planove, jer naravno da se ne slažem. Pogledao ju ispod oka, shvativši da se osjeća isto kao i onog popodneva kada su se vraćali od Ainsleyevih. Delovalo je kao da se zadirkuju, da se razumeju i zabavljaju. Možda je ovo najbolje što su mogli da očekuju narednih nekoliko nedelja, nekoliko kratkih trenutaka prijateljstva, ni približno dovoljno da postanu stabilna osnova za brak. Utonuli su u tišinu. Moira je bila umorna, ali veoma uzbuđena. Bila je na svom prvom londonskom balu i bilo joj je divno. Još uvek je mogla da čuje muziku, oseti miris cveća i uživa u dražesnim bojama svile i satena. Međutim, bila je i razočarana. Plesala je uvodni set sa Kennetom, ali nakon toga joj se nije obratio ni jednom, sve dok nije poželeo da pleše sa njom posle večere. Toliko je želela da pleše valcer sa njim. Očekivala je da će biti zajedno mnogo više nego što su bili. Bila je prilično neraspoložena zbog predstojećeg dana. Radovala se šetnji sa Catherine i Lady Baird, na koju je pristala pre nego što ju je svekrva pozvala da ju se pridruži u popodnevnim posetama. Znala je da dame ne provode mnogo vremena sa svojim muževima. To je bio slučaj čak i u Cornwallu, ali njena situacija sa Kennetom nije bila obična. Kada ju je predložio da uživaju u sezoni, zamišljala je da će provoditi zajedno svaki dan. Iznenadio ju je tok njenih misli. Zar je zaista želela da provodi vreme sa njim? Zašto ne bi uživala u Londonu sa novim prijateljicama? Osim toga, za samo dve nedelje nije mogla da zna da li želi da ostane sa Kennetom ili da ga bar povremeno viđa. Nekoliko stvari ju je zbunjivalo. Zašto ju je doveo u London? Zašto je poželeo da pokuša da napravi nešto od njihovog braka? Bio je veoma zgodan i privlačan čovjek. Primetila je način na koji su ga druge žene posmatrale. Nije mogla da pronađe ni jedan razlog zbog kojeg bi mu bila potrebna. A tu su bile i njena sećanja na onu užasnu noć kada je pobacila. Još uvek se sećala njegovog bledog lica, njegovih suza i drhtavog glasa koji je uvek iznova ponavljao iste stvari. Moira, ljubavi moja, neću dozvoliti da umreš. Kasnije je odlučila da zaboravi na sve, pripisavši te reči svojoj mašti, budući da su bile u suprotnosti sa njegovim hladnokrvnim ponašanjem narednog dana. Ali gospodin Gascoigne je rekao Rexu da je Lord Haverford plakao kada je govorio o tome. Svojim prijateljima dugo nije otkrio šta se desilo, a kada je to učinio, zaplakao je. Zašto? Sudeći po onome što je Catherine znala, učinio je to zato što ju je voleo. Međutim, postojao je jedan deo dana tokom kojeg su muškarci i žene neometano mogli da borave zajedno. Odlučila je da zaboravi na tu misao. Nisam mogla da dozvolim da strah upravlja mojim životom. Nisam želela da zauvek ostanem nesrećna i usamljena. Kenete, okrenula je glavu da ga pogleda, primetivši da sedi na susednom sedištu i bez reči je posmatra u mraku. Molim, pitao je. Sinuć si me pitao da li možeš ponovo da mi ponudiš, rekla je, osjetivši kako joj glas podrhtava. Znao je o čemu govori. Da, prošaputao je. I ja sam rekla da možeš. Jesi.
Ćutke su zurili jedno u drugo. Približavali su se kući. Da li želiš da imamo bračne odnose? Pitao je. Mislim da bi nam to pomoglo da donesemo razumnu odluku. Ipak, ne odlučujemo samo o našem prijateljstvu, zar ne? Radi se o našem braku. Da. Dakle, mogu da posetim tvoje odaje. Da li si previše umorna? Nisam, odgovorila je. Kočija se lagano zaustavljala. Oboje su skrenuli pogled ka vratima koja su se uskoro otvorila. Osećala se kao da je trčala kući. Duboko je udahnula, zapitavši se šta je uradila. Zašto nije razmislila o svemu i sagledala situaciju iz svih mogućih uglova, a zatim zaključila da li je njena odluka ispravna. Setila se da je u onome što se dogodilo postojalo nešto prilično zastrašujuće. Činjenica da se prepustila potpunoj kontroli jednog muškarca. Međutim, uživala je u njegovoj težini, toplini i zadovoljstvu koje su izazivali njegovi pokreti. Tada je zatrudnela. Možda si večeras dogodi nešto slično. Na trenutak ju je obuzela panika. Snažno je stezala svoju novu lepezu, sve dok nije osjetila kako joj se vrhovi bolno zarivaju u prste. Vrata su se otvorila, a njen muž je izašao i pomogao joj da siđe. Na trenutak je pogledala u njegovu ruku, a zatim ispružila svoju. Na pomolu je bilo zastrašujuće i uzbudljivo iskustvo. Nije znala da li da ostavi kosu raspuštenu ili da je sveže kao što je to obično činila. Ostavila ju je. Nije znala da li da obuče ogrtač preko spavačice ili da ga odloži. Odložila ga je u stranu. Nije znala da li da legne u krevet ili da stane pored prozora ili ispred kamina. Nakon što je zamislila sebe kako korača sobom dok je on pažljivo posmatra, odlučila je da legne. Zapitala se da li da se nasloni na jastuk. Primijetila je da nije ugasila sveće. Trebalo je ugasiti sve osim one pored kreveta. Međutim, bilo je prekasno da učini bilo šta po tom pitanju. Začula je kucanje na vratima koja su se otvorila pre nego što je uspela da odgovori. Nije mogla da se nervozu. Ponašala se kao novopečena mlada. Nadala se da boja njenih obraza ne odgovara toploti koju osjeća. Nosila je dugu brokatnu tamnozelenu spavačicu, a on belu noćnu košulju. Bila je iznenađena požudom koju je osjećala prema njemu, ali to nije bila ljubav. Nije ga volela. Ugasio je sve sveće, a zatim se približio krevetu gdje je još uvijek gorela jedna sveća. Možda bi bilo dobro da zapamtiš da ovo nije prvi put, da sad već znaš šta će se desiti i da večeras neće boleti. Dakle, boja njenih obraza je odgovarala toploti koju je osjećala. Nisam nervozna. Hoćeš li ugasiti sveću? Skinuo je ogrtač i povukao prekrivače. Mislim da neću. Želeo bih da vidim kako vodim ljubav sa tobom, Moira, kao i ti. Važno je prihvatiti istinu. Zar misliš da bih mogla da zamišljam nekog drugog? Iznenađeno je upitala. Nije nemoguće, odgovorio je. Ja sam Kenneth, dečak koga si volela, iako mi to nikada nisi rekla, kao i čovjek kojeg možda još uvijek mrziš, tvoj muž. Zapitala se zašto je morao da je podsjeti na njihov pređašnji odnos. A ti si Moira, devojka koju sam obožavao, žena koja mi je nanišanila pištolj u srce i zamalo uspela da me ubije. Moja supruga. Da, pomislila je primetivši njegovu ruku na dugmetu na njenom vratu, možda bi u pravu u vezi sa fantazijom. Možda bi ga bez sveće i njegovih reči zamišljala kao veoma zgodnog i elegantnog stranca sa kojim je provela veći deo dana, čovjeka sa kojim je želela da pleše valcer. Da, rekla je. Ovo je veoma ozbiljno, zar ne?
Nije bila sigurna šta je podrazumevala po tim rečima. Poljubio ju je. Nikada nije razmišljala o poljupcu kao o seksualnom činu. Tokom života poljubila je mnogo ljudi kao gest naklonosti. Čak i u mladosti doživljavala Kenetove poljupce kao nešto romantično, a ne duboko fizičko. Ali sada se setila kako ju je poljubio u napuštenoj kolibi, kako bi je ugrejao. Sada je ponovo to učinio, milujući unutrašnjost njenih usana svojim jezikom, ritmično ga pomerajući se dok nije osetila prijatnu bol u drugom delu tela, gde će uskoro uraditi nešto veoma slično. Postala je svesna činjenice da je potpuno bespomoćna i neiskusna. Dok joj je pažnja bila usmerena na usne, nije ni primetila da ju je spavačica otkopčana i svučena ispod struka. Nežno je milovao njene grudi, igrajući se sa njenim bradavicama i čineći ih tvrdim, osetljivim i gotovo bolnim. A onda je spustio ruku duž njenog stomaka, zaustavivši se između njenih nogu. Prstima je milovao njeno vlažno međunožje, izazvavši u njoj posramljenost zbog takve bliskosti. "Ne, ne," prošaputao je. "Ovako treba da bude. Bolelo bi te da je drugačije. Tvoje telo je upozoreno na ono što dolazi i samo se pripremilo." Mrzela je svoje neznanje i neiskustvo. Osjećala se izuzetno bespomoćno u tako veštim rukama. Pitala se sa koliko je žena bio u posljednja dva mjeseca, zadrhtavši od same pomisli na to. Sve je bilo drugačije bez teške zimske odeće i hladnoće. Njegovo telo sada nije bilo teška masa koja je nudila toplinu. Bilo je veličanstveno, nago i muževno. Nije ni primetila kada ju je skinuo spavačicu. Ovoga puta nisu morali da ostanu pokriveni zbog neudobnog uskog kreveta. Kada ju je skinuo, podigao je njenu spavačicu do struka, zbacio pokrivače i smestio se između njenih butina, široko ih pritisnuvši. Nije se sećala da je prethodnog puta izgledalo tako. A zatim se setila šta je usledilo. Setila se njegovog tvrdog i velikog uda, neprijatnog probadanja koje je u njoj izazvalo strah. Ali večeras nije bilo bola. Mogla je da osjeti zadovoljstvo. Raširila je noge i spustila stopala na dušek, a zatim počela da izvija kukove prema njemu. Otvorila je oči tek kada je shvatila da više ne osjeća njegovu težinu. Oslonio se na laktove i pažljivo je posmatrao. "Da, veoma je ozbiljno," rekao je. Ponovo je zatvorila oči u iščekivanju onoga što će uslediti. Ponovo je uronio u nju. Zadovoljno je uzdahnula, nestrpljivo iščekujući zadovoljstvo koje će uskoro nastupiti. Uživala je uprkos svemu što joj je pomutilo zadovoljstvo nakon dolaska. Međutim, odlučila je da se prepusti tom divnom osjećaju. Oslonio se na nju čitavom svojom težinom, iako je znao da je previše težak. A onda je nastupilo sporo i ujednačeno zadovoljstvo u kojem je ovoga puta mogla da uživa jer joj je bilo toplo i udobno. Njegovo kretanje je bilo snažnije nego prethodnog puta. Međutim, sadašnjost joj nije dozvoljavala da razmišlja o prošlosti. Usredsredila se na slatku bol u svom međunožju koja se ravnomerno širila njenim telom dopirući čak do grudi, grla i vrhova prstiju. Ležala je nepomično, ne želeći da propusti ni jedan trenutak. Nije želela da prestane. Kada je ritam konačno postao brži, duboko je udahnula, shvativši da se završava. Što se nje tiče, moglo bi da traje celu noć. Nečujno je uzdahnuo, nepomično ležeći iznad nje. A onda je usledio dobro poznat talas vrućine u njenom međunožju. Znala je da je gotovo. "To je bio Kenet," pomislila je nakon što se ponovo oslonio na nju čitavom težinom. Nije ni morala da otvori oči, niti da upali sveću. Nije mogao da bude niko drugi. U kočiji mu je rekla da je ovaj čin neophodan kako bi mogla da donese razumnu odluku. Kako će sad odlučiti razumno?
morat će da zaboravi na to kako bi mogla da donese racionalnu odluku o svojoj budućnosti. Nije bilo bitno što ga je volela. Ljubav nije bila slepa, uprkos onome što su pesnici govorili. Postojale su i druge bitnije stvari, kao što su naklonost, poštovanje i poverenje. Međutim, plašila se da nakon ove večeri neće moći da zanemari ono što se upravo dogodilo. Uzdahnula je. Izvini, pretpostavljam da sam ti težak. Kada se odmaknuo, iznenada ju je obuzela hladnoća, potištenost i utučenost. Spustio je njenu spavačicu i pokrio je, a zatim legao pored nje, naslonivši se na lakat. Pretpostavljam da si bila u pravu. Moramo da iskoristimo ovu dimenziju našeg braka, baš kao i sve ostale, kako bismo doneli ispravnu odluku. Ako sebi damo dovoljno vremena, naučit ćemo da dostignemo obostrano zadovoljstvo. Imaš toliko toga da naučiš, ali i da mi pokažeš. Ali već je kasno, uskoro će svanuti. Ne moraš rano da ustaneš. Adamsovi su nas pozvali na večeru, a kasnije u pozorište. U redu, hvala ti. Zapitala se da li će ga vidjeti pre večere. Čekala je da ju se pridruži ispod pokrivača. Bilo joj je veoma hladno dok su im tela bila razdvojena. Želela je da ga dodirne i spava pored njega, kao što su spavali u napuštenoj kolibi. Ali on je ustao i polako navukao svoj ogrtač, bez žurbe i sramote. Ali zašto bi se tako osjećao? Više ne bi trebalo da osjećaju takvu vrstu posramljenosti. Osim toga, bio je veoma lep. Čak ni brojni ožiljci, stečeni u ratu, nisu mogli da pokvare njegovu lepotu. Laku noć. Drago mi je što si došla, rekao je, okrenuvši se da je pogleda pre nego što je izašao iz sobe. Laku noć, odgovorila je. Sačekao je trenutak, ali nije mogla da mu odgovori da je i njoj bilo drago. Nije bila sigurna da bi trebalo da se osjeća tako. Nije očekivala da će je ostaviti samu. Bilo joj je hladno i još uvijek je osjećala bolno pulsiranje među nogama. Uznemirila ju je pomisao da bi ostatak svog života mogla da provede sama. Nije želela da razmišlja o samoći. Ako sebi damo dovoljno vremena, naučit ćemo da dostignemo obostrano zadovoljstvo. Zapitala se na šta je mislio. Zar nije primetio koliko ju uživala? Nije postojao lepši osjećaj. Imaš toliko toga da naučiš. Osjećala se posramljeno i poniženo. Izazvao je u njoj čežnju. Ali ona nije znala ništa. Smatrala je to najlepšim iskustvom u svom životu, a on je smatrao da ima mnogo toga da nauči. Duboko je uzdahnula, a zatim pesnicom udarila jastuk. Čitavog dana su se prepirali. Nije bila sigurna da će moći da izdrži još 2 nedelje u takvom okruženju. Međutim, više nije bila sigurna da li će moći da izdrži dosadan život u Dumbartonu nakon dana provedenog u Londonu. Podigla je glavu, a zatim ponovo udarila jastuk. Zažalila je što je konačno priznala svoju najdublju i najmračniju tajnu. Poželela je da ga ne voli i da nije vodila ljubav sa njim. Bilo joj je žao što nije ostao i čvrsto je zagrlio kao što je učinio u napuštenoj kolibi. Ali možda će ponovo zatrudneti. Prekrila je lice jastukom, odlučno naredivši sebi da mora što pre da zaspi. Kenneth je proveo prijatno jutro sa svojim prijateljima. Iako je spavao samo nekoliko sati, bio je pun energije. Nije mu smetalo čak ni oblačno jutro dok je jahao sa prijateljima u parku. Lord Pelham se posramljeno izvinjavao. To će me naučiti da ne budem okrutan prema strancima koje ne poznajem, rekao je. Tada sam mislio da je ona samo tvoja komšinica, ali sve ide jeste, bilo je neljubazno ismevati iza njenih leđa. Bilo bi još gore da si joj to rekao, dodao je gospodin Gascoigne. Da li si zaista ispoljio svoju oštromnu duhovitost na račun Lady Haverford pre nego što si saznao za njen odnos sa Kenom,
pitao je Lord Rolly, napravivši grimasu. Budi srećan što ti nije izazvao na dvoboj. Tada je bila trudna i nije želela da mi prizna istinu, jer je još uvek bila verena za nekog drugog, objasnio je Kenneth. Zaboravi na prošlost, Idene. Verena za nekog drugog? Upitao je Lord Rolly. Sada izgleda odlično. Catherine i Daphne će je kasnije dovesti u park. Čudi me da nisu otišli u kupovinu. Budi srećan što neće potrošiti sve tvoje bogatstvo i što ćeš je viđati dovoljno često da je poželiš dobro jutro i laku noć. Žališ se, Rekse, nasmeo se gospodin Gascoigne. Žalim se. Iako moja žena nije rasipnica, dešavanja tokom sezone su osmišljena kako bi razdvojila muškarca i njegovu ženu. Jedva čekam da nakon sezone odem u Straton. Nelsone! Kenneth je zaurlao primetivši da njegov pas hrli ka deci koja su im išla u susret zajedno sa dadiljom. Nevoljno je usporio, a zatim se potpuno zaustavio. Ali devojčica se brzo približila psu, pomilovala ga po glavi i proglasila ga lepim psom. Glasno se smejala dok joj Nelson lizao lice. Krvoločni pas, rekao je gospodin Gascoigne. Ko bi rekao da nije takav? Kao i svi mi, rekao je Lord Pelham. Možda nismo krvoločni psi, ali smo svakako ubice. Drago mi je što je to poglavlje naših života završeno. Ali Kenneth je razmišljao o rečima Vikonta Rollya. London tokom sezone nije bio savršeno mesto za uživanje sa ženom. Nije to shvatio kada ju je pozvao da mu se pridruži. I on bi se rado povukao na selo tokom leta, ali to nije bio deo njihovog dogovora. Moraće da razgovara sa njom o provođenju leta u Dumbartonu. Bila je to izuzetno primamljiva misao. Oduvek je uživao u jutrima provedenim sa svojim prijateljima. Popodne je proveo sa gospodinom Gascoignom na trkama. Lord Rolly je bio pozvan na piknik zajedno sa svojom ženom, a Lord Pelham je odlučio da provede popodne sa svojom novom ljubavnicom. Ali čitavog dana ga je mučila pomisao da ima još samo dve nedelje da ubedi Moiru da ostane pored njega. Tek je tokom povratka kući shvatio u kom pravcu idu njegove misli. Nameravao je da ubedi Moiru da ostane sa njim. Zar to nije bila zajednička odluka? Odlučili su da provedu dve nedelje zajedno kako bi shvatili da li mogu da naprave nešto od svog braka. Pomislio je na prethodnu noć. Veoma ga je iznenadila. Nije očekivao da će pristati da vodi ljubav sa njim, budući da je dan bio izuzetno napet. Bio je uveren da je i sama uživala u tome, premda nije aktivno učestvovala, niti je dostigla vrhunac. Međutim, pokušavala je da mu se prilagodi, opusti se i prihvati njegovo telo. Nije joj bilo neprijatno. Da li je tada odlučio da je želi pored sebe do kraja života? Međutim, čak ni sa najiskusnijom ljubavnicom nije razmišljao o dugoročnim planovima. Muškarcu je bila potrebna raznolikost u seksualnom životu, promjena partnerki tokom vremena, ali nije mogao da zavarava sebe da je njegovo interesovanje za Moiru isključivo seksualne prirode. Osim toga, nije bila nimalo vešta u tom pogledu. Postojao je samo jedan razlog zbog kojeg bi muškarac poželeo da provede čitav život sa jednom ženom, ali to nije bila požuda. Nije mogao da izrazi svoje osjećanja rečima, ali nije imao izbora. Premda je mogao da spreči sebe da naglas izgovori te reči, nije mogao da spreči svoj um da razmišlja o tome. Zato što ju je voleo, iako je bila grozna, tvrdoglava i oštra na jeziku, voleo ju je. Ubrzo je shvatio kako nestrpljivo korača ka kući, predavši konja konjušaru. Da li je već stigla kući? Nije je video otkako je malo pre svanuće napustio njen krevet. Nije želeo da iskoristi njenu velikodušnost i prenoći u njenoj sobi. Pretpostavio je da se već vratila. Butler ga je obavestio da je grofica u salonu. Preskakao je po dve stepenice, a zatim usporio, setivši se da ga sluge verovatno posmatraju. Sedela je pored kamina, odloživši svoj ves kada je otvorio vrata. Na trenutak se osjetio posramljeno. Približio joj se i zvanično se naklonio. Nadam se da si uživala u svom danu, pitao je. Kasniš, odgovorila je.
Možda si zaboravio da imamo planove za večeru. Podigao je obrve i pogledao na sat. Kasnim? Mislim da ne. Da li je to namršteno lice jedini pozdrav koji mogu da očekujem? Njegovo raspoloženje se iznenada promenilo. Čime se zavaravao u proteklih sat vremena? Ovo je bila prava Mojra. Smatram da je izuzetno nepristojno da kasnimo. Osim toga, prljav si. Morat ćeš da se okupaš. Budi sigurna da su i moje sluge to primetile. Siguran sam da u ovom trenutku nose toplu vodu u moje odaje. Izvini što sam se pojavio pred tobom u takvom izdanju. Nije odgovorila. Posegnula je za svojim vezom, a zatim se predomislila i spustila ruke u krilo. Šta se dogodilo? Pitao je. Pretpostavljam da ovo nema nikakve veze sa mojim navodnim kašnjenjem ili izgledom. Uputila mu je neprijateljski pogled. Jesi li ti nagovorio na to? Da li je govorila po tvojim uputstvima? Ne mogu da podnesem činjenicu da si me doveo ovde pod lažnim izgovorom. Stao je ispred nje i sklopio ruke na leđima. Nija ne mogu da podnesem tvoj stav. Ako želim nešto da ti kažem, reći ću ti bez moje majke. Čime te je toliko povredila? Svojim insinuacijama koje mi je upućivala tokom čitavog popodneva u društvu drugih dama, znajući da neću uspeti da joj odgovorim, čini mi se da ću morati mnogo da se potrudim da bih pobegla od činjenice da ne pripadam višem plemstvu. To znači da ću po povratku u Dumbarton morati da biram svoje društvo i da ću prestati da se družim sa Harriet Lincoln. Morat ću da posećujem ljude koji odgovaraju mom položaju, da saopštim svojoj majci da neće moći da živi u Dumbartonu i da ću ti roditi sina što pre. Da li želiš da nastavim? Bio je veoma besan na svoju majku, ali i na Mojru. Zar zaista misliš da sam joj ja to naredio? Pitao je. Zašto si me pozvao u London? Pozvao sam te ovdje iz razloga koje sam ti naveo pretprošle večeri. Nemam ništa sa onim što ti je rekla moja majka. Ako smatraš da je to što je rekla neprihvatljivo, porazgovarat ću sa njom. Podsjetit ću je da si ti grofica od Haverforda i da možeš da se družiš sa kim god želiš. Lady Hayes je uvek dobro došla u Dumbarton. Nije mi bitan pol deteta. Siguran sam da ćemo ga uskoro dobiti ako nastavimo da imamo bračne odnose. Možeš da me odbiješ kad god poželiš. Obećavam ti da nikada neću koristiti silu. Na trenutak je poželio da okonča svoje pokušaje. Bio bi veoma srećan kada bi mu saopštila da želi da se vrati u Cornwall. Kako je uopšte mogla da pomisli da je njegova majka govorila u njegovo ime? Čini mi se da sam bila nepravedna. Oprosti mi. Ali njegovo raspoloženje je bilo uništeno. Shvatio je da ne bi trebalo da se zaljubi u nju. Nadam se da si provela jutro lepše od ostatka dana. Upitao je. Jesam. Uživala sam u društvu dama. Nakon šetnje parkom otišle smo u kupovinu. Blago se osmehnuo, setivši se Rexovih reči. Kupila sam nešto, rekla je, okrenuvši se prema stočiću na kojem je stajao njen vez. Platila sam to svojim dodatkom. Nećeš morati da platiš račun. Možeš mi poslati račun u svakom trenutku, rekao je. Ali ovo je tvoj svadbeni poklon. Ja sam svoj dobila juče. Ispružila je mali paket. Uzeo ga je i odmotao ga, ugledavši malu lakiranu burmuticu. Nikada te nisam vidjela da je koristiš, ali veoma mi se dopala, objasnila je. Shvatio je da pored Mojre nikada neće biti spokojan. U posljednjih 10 minuta njegovo raspoloženje se promenilo između dve krajnosti. Poželeo je da zaplače. Iako nije koristio burmut, bio je to svadbeni poklon od njegove žene. Možda ću početi da je koristim i počnem da kijam po tebi, rekao je. Primetivši njen veseli pogled, široko joj se osmehnuo. Hvala ti, veoma je lepa, dodao je. Kasnimo, ponovila je. A ja sam prašnjava. Da li mogu da te otpratim do tvojih odaja? Uzela ga je za ruku. 2 nedelje su sporo prolazile.
Mojri se činilo da je svakoga dana toliko zauzeta da više nikada neće imati vremena za odmor i opuštanje. Povremeno je čeznula za tišinom i usporenim tempom života u Cornwallu, a ponekad posjećala sebe da su ove dve nedelje verovatno jedina prilika za boravak u Londonu. Nekada bi poželjela da se udalji od Keneta kako bi mogla dobro da razmisli. Nije prošao nijedan dan da se nisu sukobili, pogotovo tokom onih dana kada su provodili više vremena zajedno. Ipak, ponekad bi obuzela panika pri samoj pomisli da postoji mogućnost da provede ostatak života daleko od njega. Kako će živjeti bez njega? Nekada su je nervirali zahtevi njenih prijateljica i njegovih prijatelja, zbog kojih su često bili razdvojeni tokom čitavog dana. Međutim, često je mislila da bi njihovi odnosi bili bolji kada bi se još ređe viđali. Postojao je samo jedan deo dana tokom kojeg se nisu svađali ili raspravljali, ali brak nije mogao da počiva samo na vođenju ljubavi. Pitala se kako će izdržati bez toga ako se vrati u Dumbarton. Isto kao što i do sada, pomislila je. Međutim, sada je imala mnogo više iskustva, zbog čega je svaka noć bila drugačija i veličanstvena na svoj način. Kada ih društvene obaveze nisu razdvajale, zajedno su šetali parkom, posjećivali galerije, odlazili na piknike, a jednom prilikom su posjetili venčanje u crkvi Svetog Đorđa. Večeri su provodili u pozorištu, na sedeljkama, koncertima, balovima i književnim okupljanjima. Nikada nisu bili usamljeni ili besposleni. Jednog jutra je doživjela nezaboravan susret sa Kennetovom sestrom i rođakom Lorda Ainsleya. Moira, Lady Rolly i Lady Bert su se zaustavile da ih pozdrave, nakon čega su dame produžile dalje kako bi Helen ostala sama sa Moirom. Mama je veoma uvređena jer si se požalila Kennetu na njene savete, rekla je nakon što su završile razgovor o vremenu. Veoma si je uvredila. Žao mi je što si stekla takav utisak, hladnokrvno je odgovorila Moira. Samo sam želela da shvati da za svoje ponašanje odgovaram isključivo svom mužu. Mama će se oporaviti, rekla je Helen. Premda ne može da podnese činjenicu da ju se Kenneth suprotstavio i da je izgubila njegovo poverenje. Obuzelo ju je neobično zadovoljstvo zbog toga. Nažalost, majki nema sestre, već samo braću, i to te čini mojom jedinom sestrom, kao i mene tvojom. Bilo bi žalosno kada bismo kroz život koračali kao neprijatelji, dodala je Helen. Do prošlog Božića te nisam doživljavala kao neprijatelja, odgovorila je Moira. I ti si nekada volela Šona, baš kao i ja. Dok te nisam ugledala u Dumbartonu, nisam shvatila koliko me je povredilo sve što se dogodilo sa Šonom. Udala sam se za majke godinu dana nakon toga i zaista sam ga zavolela. Možda je zaista tačno da se prva ljubav nikada ne zaboravlja. Volela sam ga, Moira, a ti si nas izdala. Rekla si Kennetu da ćemo pobeći, a on je sve ispričao tati. Tu se sve završilo. Nisam mu rekla da će te pobeći, pobunila se Moira namrštivši se. Nisam ni znala za to. Rekla sam mu samo da se volite i da ste rešili da se venčate. Mislila sam da će mu biti drago. I mi smo bili zaljubljeni. I ja sam mislila da on namerava da se oženi mnome. Mislila sam da će nam zajedno biti lakše da ubedimo naše roditelje. Helen se nasmejala. Ko zna da li je zaista namjeravao, ali bila si naivna ako si to mislila. Naš otac nikada ne bi pristao da neko od njegove dece stupi u brak sa nekim iz vaše porodice. Na stranu svađa. Tvoj otac je bio običan baron. Kenneth se nikada ne bi spustio tako nisko. Hvala ti, odgovorila je Moira. Ne znam šta se dogodilo ove godine. Ne znam zašto se Kenneth iznenada vratio kući, oženio se tobom, a zatim se vratio u London bez tebe. Imam svoje sumnje, ali to sada nije bitno. Ako mi oprostiš moje ponašanje tokom božićnog bala, oprostit ću ti što si me izdala. Možda nikada ne bih bila srećna sa Šonom. Šta misliš o mom predlogu? Oprostit ću ti, složila se Moira. Divno, Helen ju je uzela za ruku i čvrsto je stegnula.
Voljela bih da sam mogla da čujem šta si rekla mami. Niko joj se nikada nije suprotstavio osim Keneta, koji je to uradio na suptilan način. Još uvek se osjećam kao dete kada mi se mama obraća. Nije mi bilo svejedno, priznala je Moira. Ali Kenet mi je rekao da ne smem da zaboravim da sam ja nova grofica, zbog čega sam morala da ju se suprotstavim. Ne bih voljela da me smatra kukavicom. Obe su se nasmejale. Mene može da smatra kukavicom, kazala je Helen. Uvek sam ga se plašila. Pretpostavljam da je u tebi našao dostojnog protivnika. Muškarcima poput Keneta ne bi trebalo dozvoliti da idu kroz život sami i rade šta god požele. Da li ga voliš? Da, odgovorila je Moira nakon kratke pauze. Ali nemoj da mu kažeš. Helen ju je ponovo stegnula ruku. To će biti naša tajna. Nadam se da ćemo se vremenom sprijateljiti. Oduvek sam želela da imam sestru, a nekada sam se iskreno nadala da ćeš to biti ti. Onda ću i ja da se nadam, kazala je Moira. Međutim, znala je da to neće biti lako. Neko vreme će im sigurno biti neprijatno. A ako se bude vratila u Dumbarton bez Keneta, onda bi sve šanse za njihovo prijateljstvo bile okončane. Ali bilo ju je drago što je u izvesnoj meri uspela da izgladi odnose sa njegovom porodicom, još kada bi samo uspela da sredi odnos sa Kenetom. Kenet je jednog popodneva odveo svoju ženu u egipatsku dvoranu na Pikadiliju kako bi joj pokazao izložbu Napoleonovih relikvija, uključujući i njegovu neprobojnu kočiju u koju je zarobljen nakon bitke kod Waterloa. Društvo su im pravili Rolijevi. Iako on i Rex nisu želeli da se podsjećaju rata, dame su želele da posete izložbu i otkriju kako su izgledali životi njihovih muževa u posljednjih nekoliko godina. Nakon izložbe namjeravali su da odu na sladolede do Gantera. Popodne je bilo sunčano, a oni su bili dobro raspoloženi. Kenet je primetio kako im se približava par odeven u crninu, a zatim nagnuo glavu ka Moiri. Da li vidiš ko nam ide u susret? Pitao ju je. O Bože, da li možemo da ga izbegnemo? Prekasno je. Promrmljao je, pripremivši se da ga ser Edwin zaustavi. Ali ser Edwin se duboko naklonio, želeći da upozna svoju saputnicu sa grofom i groficom od Haverforda. Lord i Lady Rowley su produžili dalje. Ser Edwin je bio u društvu svoje najstarije sestre, jednostavne i razumne mlade dame koja je bila počastvovana zbog časti koja ju je ukazana. Njen brat je pokušao da ju umiri, podsjetivši je da je grofica od Haverforda, inače vlasnica najlepšeg imanja u Cornwallu, također i njena rođaka, baš kao i grof od Haverforda, ratni heroj koji je oslobodio Englesku od francuske invazije. Grof je odgovorio da mu je drago što je upoznao gospođicu Bailey. Budući da više nismo samo komšije, već i rođaci i prijatelji, želeo bih da vam se zahvalim na vašoj velikodušnoj odluci da se oženite mojem dragom rođakom Lady Haverford, nastavio je ser Edwin. Kenneth je ljubazno klimnuo glavom dok je Moira nepomično stajala pored njega. I sami znate koliko me je pogodila smrt moje drage majke. Morao sam da se borim sa svojom tugom i pobrinem se za svoje sestre. Nisam bio u stanju da posvetim pažnju svojoj verenici. Veoma cenim što ste se pobrinuli za gospođicu Hayes, nastavio je ser Edwin. Bilo mi je zadovoljstvo, promrmljao je Kenneth, primetivši da je prošlo mnogo vremena od kako se tako dobro zabavio. Ser Edwin je iznenada shvatio koliko je nepristojno to što se upustio u dug razgovor na javnom mestu, odlučivši da ni trenutak više neće da zadržava Lorda i Lady Haverford. Srdačno im se naklonio, zatim objasnio da je zbog posla morao da dođe u grad, nadajući se da nije ukazao nepoštovanje svojoj pokojnoj majci, odlučivši da pokaže svojoj sestri posmrtne ostatke čudovišta u čijem je porazu grof od Haverforda imao tako istaknutu ulogu. Dodao je i to da se nada da ga grof neće smatrati previše lakomislenim zbog takve odluke. Grof ga je uverio da ga neće okriviti ni za šta. Dakle, Moira, rekao je Kenneth dok su žurili da stignu svoje prijatelje. O Bože, šta želiš da kažem? Pitala je Moira.
Plašim se da ćeš mi reći da si nas posmatrala dok smo stajali jedan pored drugog i da si shvatila da si pogrešila. Mislim da ovo nije tema za šalu, odbrusila je. Osim toga, nisam imala izbora. Zato što si odlučila da se vratiš kući tokom oluje, pitao je. Međutim, shvatio je da će se posvađati, a Rex i njegova žena nisu bili daleko od njih. Osim toga, bio je previše raspoložen da bi se svađao. Zar nije bio velikodušan? Pohvalio me je što sam se oženio tobom. Šta si očekivao? Pretpostavljam da je želeo da zadrži svoj ponos kao i svaki drugi muškarac, zaključila je. Šta sam očekivao? Nisam siguran. Ovaj čovjek je jedinstven. Ali reći ću ti šta bih ja uradio da sam na njegovom mestu. Pobrinuo bih se da mu okrenem nos na drugu stranu glave pre nego što mu se sklonim sa očiju. Zaustavila se i prekrila lice rukama. Međutim, nije uspela da zadrži emocije. Prasnula je u smeh, glasno se smejući sve dok joj suze nisu potekle niz obraze. O Bože, kazao je Kenneth, zatim joj se pridružio. O, Kenneth je zaista jedinstven, zavapila je uzevši ga za ruku. Ne bi ga se odrekao kao rođaka ni za sav čaj iz Kine ili bilo šta slično. Kada konačno odluči da zaprosi neku drugu mladu damu, osvojit će je tvrdnjom da je u srodstvu sa grofom od Haverforda, vlasnikom Dumbartona i tako dalje. Ne smeš da zaboraviš da je pokojna gospođa Bailey bila u srodstvu sa Graftonovima iz Huggleberry-a. Ponovo je prasnula u smeh. Siguran sam da će se prvo pohvaliti time, a kasnije pomenuti i mene, dodao je Kenneth zaurlavši od smeha. U blizini se začuo delikatan kašalj. Da li nameravaš da stojiš tu do kraja popodneva i privlačiš pažnju ostalih posetilaca? Upitao je vikontroli. Trebalo je da ga upoznaš, rekao je Kenneth. Sir Edwin Bailey bi ostao bez reči, a to je nešto što se retko viđa. Sir Edwin je Moirin dalji rođak. On mi je najdraži član njene porodice. Zar ne, Moira? Brisala je oči maramicom, premda je izgledala postiđeno. Ali široko joj se osmehnuo dok joj je pružao ruku. Bilo je to prvi put nakon toliko godina da su se ponovo smejali zajedno. Bilo je divno smejati se sa Moirom. Sezona se skoro završila. Mnogi su već napustili grad i vratili se na svoja imanja. Oni koji su ostali napustit će London u narednih nedelju dve. Moira i Kenneth nisu pominjali svoje planove. Ali sve je bilo jasno. Ona će se vratiti u Dumbarton. Jedini detalj o kojem je trebalo odlučiti bio je dan njenog odlaska. Međutim, nije bila sigurna da li će se vratiti sama. Iako su izbjegavali odgovor na to pitanje, znala je da uskoro neće moći da ga izbjegnu. Odlučili su da će razgovarati o tome nakon bala u Vauxhallu, posljednjeg tokom sezone. Lord i Lady Rolly su sljedećeg jutra putovali u Straton, a gospodin i gospođa Adams u Derbyshire. Lord Pelham će otputovati u Brighton dan kasnije. Moira je pretpostavila da će povesti svoju ljubavnicu zbog neprijatne tišine koja je nastupila nakon što je pitala da li će gospodin Gascoigne poći sa njim, pošto mu je otac bio bolestan. Nakon bala u Vauxhallu svi njihovi prijatelji će napustiti London. Helen, Mikey i starija grofica su već otišli i ona će morati da ode. Ali prvo će morati da donesu odluku. Premda nije znala šta želi, odlučila je da zaboravi na sve dok se ne završi bal u Vauxhallu. Odlučila je da ništa ne sme da pokvari to veče. Radovala se svim zabavama tokom sezone i razgledanju svih znamenitosti Londona. Ali najbolje je čuvala za kraj. Čula je da je Vauxhall divno mesto, posebno noću kada je paviljon osvetljen brojnim lampama i svećama. U paviljonu su se nalazile lože u kojima su gosti mogli da uživaju uz hranu i muziku. Često je priređivan i vatromet. Samo je vreme moglo da pokvari veče. Moira je uznemireno posmatrala oblake tokom čitavog dana. Međutim, sa dolaskom večeri, nebo se razvedrilo i činilo se da je vazduh postao topliji. Izgledaš divno, rekao joj je Kenneth nakon što mu se pridružila u hodniku. Hvala ti, osmehnula mu se.
Nosila je haljinu od čipke i bledozelenog satena, kupljenu u Londonu nakon dugog nagovaranja od strane Katrin i Daphne. Haljina je nova, upitao je prebacivši topao ogrtač preko njenih ramena. Da li sam već dobio račun za nju? Ja sam je platila, odgovorila je. Onda ćeš mi sutra dostaviti račun, kazao je, smestivši se u kočiju pored nje. Tvoj dodatak je za tvoje lične troškove i ja ću ti kupovati odeću. Nije mu odgovorila. Bilo je besmisleno raspravljati se sa njim. Trebalo bi da bude oduševljena zbog činjenice da je haljina bila izuzetno skupa, ali nije želela da zavisi od muškarca. Plašila ju je pomisao da je čitavog života zavisila od muškaraca, prvo od oca, a kasnije od Sir Edwina. Međutim, činilo se da je ovo drugačije. Uvek će biti tako, rekao je kao da može da joj pročita misli. Nema potrebe da se buniš. Čak i da se više nikada ne vidimo, zauvek ćeš biti moja žena. Dakle, tvoje vlasništvo, prošaputala je. Uvek ćeš biti moje vlasništvo, odbrusio je. Svađali su se zbog njegove velikodušnosti. Čak i da se više nikada ne vidimo. Obuzela ju je panika. Večeras će biti plesa, nastavio je naglo promenivši temu. Svi će želeti da plešu sa tobom. Rex, njegov brat, Ned, Eden. Ali ja bih želeo da plešemo prvi valcer posle večere. Rezerviše ga za mene. Da li je to naređenje? Pitala je. Jeste, nervozno je odgovorio, uputivši joj prekoran pogled. Takve rasprave su bile izuzetno česte, praćene zajedničkim smislom za humor. Onda ti ne treba moj pristanak, i onako nemam izbora, rekla je. Brzo učiš, zaključio je. Da, kratko je odgovorila. Nastavio je prekorno da je posmatra, ne okrenuvši glavu ka njoj. Ugledavši Vauxhall, Moira je shvatila da je lepši nego što je očekivala. Svetlost raznobojnih lampi presijavala se po površini Temze, a kada su ušli u vrt, osjećala se kao da je kročila u svet iz bajke i napustila stvarnost. Kenete, da li si ikada video nešto lepše? Pitala je iznenađeno posmatrajući prizor oko sebe. Da, mesečinu koja se presijava nad morem u Tomutu, odgovorio je, a zatim je uzeo za ruku. Sjetila se njihovog susreta u udubljenju iznad litica, držanja za ruku i posmatranja prizora koji je upravo opisao. Tada ju je poljubio, a ona nije osjećala nikakvu opasnost. Možda više nikada neće vidjeti Tomut, a ona će zauvek ostati tamo, zarobljena u svojim sećanjima. Veče je bilo toplo, a Vauxhall prepun veselih gostiju koji su uživali u posljednjoj proslavi tokom sezone. Šetali su se novitim stazama pre večere, slušali kako orkestar svira, uživali u tankim kriškama šunke i jagodama, pili šampanjac, razgovarali, plesali i smeli se. Kenneth je osjećao teskobu u oči bala u Vauxhallu zbog saznanja da će se njihovi prijatelji u naredna dva dana razbežati u različite delove zemlje. Nisu znali kada će se ponovo sresti, a tu je bila i neizvesnost zbog njegove i Mojorine sudbine. Da li će i oni krenuti svojim putem? Znao je da više ne mogu da odlažu odluku, sutra će morati da je donesu. Oboje su to znali, mada su večeras odlučili da budu veseli. Nisu sedeli jedno pored drugog u loži koju je rezervisao Sir Clayton Baird. Nisu zajedno šetali, niti su plesali. Nisu se nijednom pogledali u oči. Ali orkestar je trebalo da odsvira valcer. Ustao je i po prvi put je pogledao. Smejala se nečemu što Eden govorio, ali se odmah ozbiljila i uzvratila mu pogled. Mislim da je red na mene, Moira, rekao je pruživši joj ruku. Da. Zurila je u njegovu ruku i nakon nekoliko trenutaka ispružila svoju. Nije se nasmejala. Napetost je bila gotovo opipljiva. Kenneth je pretpostavio da su svi u loži zanemeli, posmatrajući kako njih dvoje zajedno izlaze na plesni podijum. Dakle, kakva su vaša predviđanja za ovaj par? Upitao je gospodin Gascoigne.
Pretpostavljam da dama ne dozvoljava da njome lako upravljaju, a našem Kenu se to verovatno ne dopada, zaključuje Lord Pelham. Slažem se sa tobom, Idene, rekao je vikontroli. To mu se uopšte ne dopada, ali možda ga je upravo to privuklo. Rekla bih da ona ne voli da ju naređuju i da Lord Haverford ne bi trebalo da je tretira tako hladnokrvno i strogo, zaključila je Lady Baird. Ali moraš da priznaš da on to radi veoma elegantno, kazala je Lady Rowley. Osim toga, mislim da je Moira sposobna da se nosi sa tim. Očigledno je da se vole. Tipičan ženski odgovor. Kao da ljubav rešava sve, odgovorio je gospodin Adams, ljubazno se osmehnuši. To neće biti miran brak, dodao je gospodin Gascoigne. Iskreno, ne verujem da bi Ken mogao da podnese monoton brak, rekao je Lord Rowley. Barem znaju da nasmeju jedno drugo, kazala je Lady Rowley, veselo pogledavši svog muža. Onda će sigurno biti srećni, rekao je Sir Clayton. Daphne, da li si za ples? Nadam se da uživaš, Kenneth je upitao Moiru nakon što ju je izveo na plesni podijum. Neizmerno. Znala sam da će ovo biti divno veče. Nisam se razočarala. A ples pod vedrim nebom je zaista divan. Volela bih da plešem čitavu noć. Možemo li da plešemo do zore? Nadam se da ne. Imam druge planove kad stignemo kući, odgovorio je. Muzika je počela i Moira mu se polako približila. Plesali su zajedno nekoliko puta otkako je došla u grad. Ovo je bio njihov prvi zajednički valcer nakon bala u Dumbartonu. Kenneth je pomislio kako su sve sumnje u prikladnost valcera potpuno opravdane. Da, to će sigurno biti mnogo prijatnije od plesa, rekla je. Zavrteo ju je u krug. Nije mogao da odvoji pogled od nje. Ponovo je bila ona živahna devojka koja je prezirala pravila i hrabro izgovarala sve što ju je na umu. U prvi mah mu se učinilo da greši. Koketirala je sa njim poput najsmelije kortizane, ali to je ipak bila Moira. Vođenje ljubavi veoma liči na ples. I tokom ovog valcera si se prilagodila mom ritmu, objasnio je. Nije teško slediti vodstvo muškarca koji se kreće tako samouvereno, odgovorila je. Ne postoji ništa bolje nego kada dvoje ljudi uživaju u plesu u kojem se kreću kao jedno, rekao je približivši glavu ka njoj. Osim onoga što liči na ples, prošaputala je. Shvatio je da ne namerava da mu se potčini. Nije trebalo da je ovakav razgovor uznemiri. Vodila je ljubav sa njim pogledom i rečima. Setivši se da nisu sami, odmaknuo se od nje. Dobro plešeš, Moira. Mnogo toga se dogodilo od kako smo prvi put plesali valcer, rekao je. Znam, složila se, a on je primetio sanjiv pogled u njenim očima. Tada sam prvi put plesala, a valcer je u tomu tu važio za veoma skandalozan ples. Opravdano stečena reputacija, složio se. To je najlepši ples koji sam ikada iskusila. I tada sam mislila isto. Ostatak plesa proveli su u tišini, razmišljajući o drugoj vrsti plesa koji će zajedno izvesti u privatnosti svoga doma pre nego što se noć završi. Hladan večernji povetarac milovao im je obraze. Lampe na paviljonu i drveću stvarale su kaleidoskop boja iznad njihovih glava. Dok su se vraćali kući, Moira je pomislila kako će uskoro svanuti. Bila je to posljednja zabava u sezoni i niko nije želeo da se završi. Iako je bila pospana i zatvorila oči, nije mogla da sakrije uzbuđenje zbog onoga što će uslediti kada stignu kući. Pokušavala je da ne misli na sutrašnji dan. Nadam se da ti se ne spava, pitao je. Otvorila je oči i osmehnula mu se. Ne, samo odmaram. Dobra ideja, složio se. Odjednom se zapitala zašto mora da donese odluku. Tokom protekle dve nedjelje svađali su se često, ali ne sve vreme. Bilo je sve više trenutaka kada se nisu svađali. Pretpostavila je da ima mnogo brakova koji su bili mnogo gori od njenog i Kenovog,
ali ipak su se drugi bračni parovi slagali bolje nego oni. Duboko je uzdahnula. U tome je bio najveći problem. Ona i Kenneth se nikada neće zadovoljiti jednostavnim, skladnim brakom. Međutim, to nije bilo sasvim tačno u njenom slučaju. Namjeravala je da se uda za ser Edvina Bailija, iako je dobro znala da brak sklopljen na taj način nikada ne bi mogao da funkcioniše. Ali to je bilo drugačije, budući da nije voljela ser Edvina. Podsjetila je sebe da večeras ne bi trebalo da razmišlja o tome. Poželjela je da ovo večer može da traje zauvek. Kod kuće smo, prošaputao je, a ona je otvorila oči primetivši da je naslonila glavu na njegovo toplo rame. Možda bi trebalo da te otpratim do tvoje sobe i pustim te da spavaš, rekao je. Ne, ne želim da spavam. Dakle, želiš da plešeš? Pitao je. Već sam ti rekla da želim da plešem čitavu noć, uzvratila je. Tvoja želja je za mene zapovest. Bio je to harmoničan ples. Ostavio je sve sveće, skinuo njenu spavačicu i svoju košulju, a zatim kleknuo na krevet, polako istražujući njeno telo. Posmatrao ju je poluzatvorenih očiju, baš kao i ona njega, lagano milujući njene usne svojima. Kada je spustio usne na njene grudi, provukla je prste kroz njegovu kosu i uzdahnula od zadovoljstva. Od prvog trenutka njegova strast se rasplamsala. Nikada je nije želeo kao večeras. Pre Moire je koristio žensko telo za zadovoljavanje sopstvenih potreba. Međutim, te večeri je shvatio da je oduvek čeznuo za njenim telom, iako nikada to nije sebi priznao. Uvek je postojala Moira. Kleknula je i zabacila glavu unazad, dok je Kenneth iskusno milovao njeno međunožje. Želja se mešala sa pulsirajućim bolom u njegovim preponama i slepočnicama. Iskustvo ga je naučilo da su žene više uživale u predigri nego u samom seksualnom činu, zbog čega je odlučio da bude strpljiv. Ako bude potrebno, čekat će čitavu noć. Večeras će otkriti koliko zadovoljstva može da joj pruži. Kakav je osjećaj? Da li želiš još? Da li želiš da nastavim? Reci mi šta želiš, prošaputao je. Želim te u sebi, odgovorila je. Kleknuo je između njenih butina, a zatim je privukao ka sebi i snažno uronio u nju, a zatim sačekao da se smesti i spusti ruke oko njegovih ramena. Pleši sa mnom, rekao je. Hajde da podelimo ritam i melodiju. Ti počni, a ja ću te slediti. Nekoliko trenutaka bila je nepomična, kao i svaki put kada bi vodili ljubav, dok se on lagano pomerao, čekajući da ona uskladi ritam sa njegovim pokretima. Ali onda je izgubio osjećaj za vreme i mesto. Sve se pretvorilo u senzaciju, teški uzdasi, jecaj, miris kolonjske vode, znoja i ženskog tela, osjećaj vrućine, glatke, mišićave dubine, instinktivna odlučnost da se suzdrži, da produži agoniju dok ona ne dostigne vrhunac. Ni u jednom trenutku nije zaboravio da voti ljubav sa Moirom. Pokvarila je ritam, čvrsto se privivši uz njega. Da, hajde da završimo sa plesom, prošaputao je. Njena reakcija nije bila burna kao što je očekivao. Nastupila je u tihim, čeznjivim uzdasima i postepenom oslobađanju. Polako se odmaknuo od nje, a zatim ponovo uronio u nju i duboko uzdahnuo, dostignuvši vrhunac. Da, rekao je nakon što je završio. Bio si u pravu, konačno je odgovorila, i dalje su klečali privijeni jedno uz drugo. Nisam znala da može da bude ovako lepo. Drago mi je što sam uspeo da te zadovoljim, odgovorio je, poljubivši u nos. Zadovoljit ću se time barem neko vreme, dodala je. U redu. Razmišljao je o njenim rečima, barem neko vreme. Bilo je tako lako voditi ljubav sa njom, ali podsjetila ga je da to nije dovoljno. Pažljivo ju je podigao i spustio na krevet. Sada je vreme za spavanje.
Ustao je sa kreveta, a zatim je pokrio i uzeo svoju košulju za spavanje, ne trudeći se da se obuče. Laku noć, Moira. Zaista sam uživao. Rekao je, a potom se osmehnuo. Laku noć, Kenete. Odgovorila je, ne uzvrativši mu osmeh. Zatvorila je oči pre nego što je izašao. Nisu pomenuli razgovor, ali oboje su znali šta ih sutra očekuje. Sutra će razgovarati. Iako su kasno zaspali, probudili su se do sredine jutra. Otišli su kod Rolijevih kako bi se pozdravili sa vikontom i vikontesom. Nebo je bilo vedro i bez oblaka, obećavajući izuzetno topao i sparan dan. To je podsjetnik da na vreme napustimo London i povučemo se na selo ili na more. Da, složila se Moira. Iako su tog jutra razgovarali prijateljskim tonom, Kenneth je i dalje odlagao razgovor. Moira je znala da je i on svestan razlike između onoga što su radili u krevetu prethodne večeri i prethodne dve nedelje. Naravno, ni on nije zaboravio na odluku koju će morati da donesu u narednim danima. Svakoga trenutka bi mogao da je pretoči u reči. Ostatak vremena su proveli u tišini. Vikont Rolly i njegova žena su bili dobro raspoloženi zbog povratka u Straton. Gospodin Gascoigne je također došao da se oprosti od njih. Lord Pelham se nije pojavio. Namjeravao je da dođe, ali se verovatno još uvijek nije probudio nakon naporne noći u Vauxhallu, veselo je primetio gospodin Gascoigne. Pretpostavljam da si u pravu, rekao je Vikont, uprkos Moirinom odmahivanju glavom. Moira je pretpostavila da je Lord Pelham do ušiju zaljubljen u svoju novu ljubavnicu. Hvala vam što ste došli da se oprostite od nas, rekao je Lord Rolly, uzevši Moiru za ruku. Nedostajeće nam naši prijatelji. Zamolio sam Kena da te dovede u Straton na nekoliko nedelja, ali on mi je rekao da imate druge planove. Uživajte u letu. Drago mi je što smo se upoznali. Catherine ju je čvrsto zagrlila. Moira, osjećam kao da se poznajemo čitavog života, a ne samo dve nedelje. Drago mi je što će se naše prijateljstvo nastaviti. Pisat ću ti u Dumbarton. Pretpostavljam da ćete ti i grof biti tamo. Moira se osmehnula i klimnula glavom. Morate nas posjetiti, rekao je Kenneth, a zatim uzeo Catherine za ruku i naklonio joj se. Zar ne, Moira? Naravno, ponovo se osmehnula, to je jedno od najlepših mesta na svetu. Možda sljedeće godine, nakon što se sve dobro završi, veselo je dodao Vikont Rolly. Moira je osjetila nalet ljubomore. Gospodin Gascoigne je poljubio Catherineinu ruku. Nadamo se da ćeš nas i ti uskoro posjetiti u Stratonu. Da li je tvoj otac ozbiljno bolestan? Mislim da očeva bolest ima veze sa činjenicom da ima pet ćerki za udaju i sestričinu koja postaje nepodnošljiva, odgovorio je. O Bože, rekla je Catherine. Pretpostavljam da očekuje da se ja pobrinem za odvarače svojih sestara i prevaspitam rođaku. Naravno, pogrešio je u proračunima, ali ipak ću se vratiti kući, nastavio je gospodin Gascoigne. Da sam na tvom mestu, otišao bih u Ameriku već sutra, rekao je Kenneth. Zar nisi mogao da odabereš dalju destinaciju, upitao je Rex. Gospodin Gascoigne se osmehnuo. Ne zaboravite da sam otišao kući neposredno pre Waterloa. Bio sam tamo pet dana, a zatim pobegao glavom bez obzira zbog toliko žena koje su mučile mog sirotog oca, koji najviše voli da provodi dane u svojoj biblioteci. Ali nakon što sam se oporavio od spoznaje da su moje sestre odrasle, shvatio sam da ih volim. I sada želiš da pronađeš ugledne muževe za njih, rekao Vikont Rolly, potapšavši ga po ramenu. Onda učini to, momče, povedi Idena sa sobom, nasmejao se, a zatim dodao. Moramo da krenemo, ljubavi. Pomogao je Catherine da uđe u kočiju, a zatim se i sam smestio pored nje. Pa, čini mi se da je njihov brak ispao odlično, s obzirom da je sklopljen na brzinu, rekao je gospodin Gascoigne, posmatrajući ih kako odlaze. Moira i Kenneth nisu ništa rekli. Gospodin Gascoigne se okrenuo prema njima. Mislio sam, zaustio je pokušavši da se opravda. Ne brini, u pravu si,
rekao je Kenneth. Moira i ja ćemo prošetati parkom. Da li želiš da nam se pridružiš? Nadam se da ću i ja krenuti kasnije tokom dana, objasnio je gospodin Gascoigne. Čeka me još mnogo obaveza. A onda se okrenuo ka Moiri i uzeo je za ruku. Lady Haverford, bilo mi je zadovoljstvo što sam vas upoznao. Ken je zaista pravi srećnik. Rukovao se sa Kenom, a onda ga snažno zagrlio i otišao, ostavivši ih ispred vile Rolijevih. Hajde da prošetamo parkom, predložio je Kenneth. Moira je klimnula glavom i uzela ga za ruku. Očekivala je da će razgovarati u salonu i tamo odlučiti o svojoj budućnosti. Među njima je vladala napetost, praćena neprijatnom tišinom, po čemu je zaključila da će se to dogoditi u parku. Sačekaj da uđemo u park, prošaputao je, kao da je pročitao njene misli. Prošetat ćemo šetalištem. U redu, složila se. Pa, Moira. Jedno vreme su hodali u tišini, krećući se duž travnjaka uz šetalište. Posmatrali su grupu dece koja je pokušavala da plovi čamcem po jezeru, veslajući štapom. Dadilja ih je upozoravala da budu pažljivi. Duboko je udahnula. Pre 3 mjeseca smo se venčali jer su nas okolnosti primorale na to. Nakon nedelju dana rekla si mi da više nikada ne želiš da me vidiš. Pre 2 nedelje sam te pozvao da mi se pridružiš ovde, a ti si pristala da ostaneš sa mnom do kraja sezone. Da li si uživala? Jesam. I pristala si da preispitaš svoju odluku od pre 3 mjeseca, zar ne? Nastupila je duga tišina. Oboje smo donijeli tu odluku. I ti si imao isto mišljenje. Želeo si da pobegneš od mene. Ne znam zašto si odlučio da preispitaš tu odluku, ali oboje smo morali to da učinimo. Da li i dalje osjećaš isto? Bilo mu je prilično teško da odgovori prvi. Međutim, nije znao šta je ona odlučila, niti je mogao da zatraži od nje da odgovore u isto vreme. Ali šta ako je ona odlučila drugačije? Ukoliko se i dalje osjećala kao u Dumbartonu, pretpostavio je da bi mu to odmah rekla. Međutim, nije mu dozvolila da joj odgovori. Zašto si plakao kada si rekao gospodinu Gascoignu da sam pobacila? Brzo je upitala. Dođavola, da li ti on to rekao? Nije, Catherine mi je rekla, odgovorila je. Bio je zbunjen njenim pitanjem. Zašto si plakao? Ponovila je pitanje. Izgubio sam dete za koje sam tek nedavno otkrio da postoji. Dete je umrlo te noći, a zajedno sa njim i mogućnost za našu budućnost. Tih dana sam želeo da sam poginuo u ratu. Činilo mi se da nemam razloga za život. Možda sam se osjećao isto kada sam razgovarao sa Netom. Možda sam mislio da bi bilo lakše da se to nije dogodilo. Kao i da je pogrešna osoba umrla te večeri. Ne znam šta pričam, ali nadam se da si me razumela. Zašto si me pozvao u London? Nastavila je. Kako bi otkrio da li imam razlog za život, objasnio je. I da li ga imaš? Shvatio je da mora da bude iskren. Čovjek mašta o savršenstvu i srećnom životu, o romantičnoj ljubavi koja prkosi vremenu i smrti. Teško je prihvatiti drugačiju realnost. Nikada nismo mogli da spoznamo savršenstvo, Moira. Nikada nećemo biti srećni. Nikada nećemo moći iskreno da volimo. Da li sam spreman da prihvatim manje od onoga o čemu sam sanjao? Da li si ti spremna? Ne znam. Pokušala sam da zamislim život bez tebe. Pokušala sam da zamislim svoj život u Dumbartonu bez tebe, rekla je. Osjetila sam mir. Nije shvatio da se nadao da će se Moira usprotiviti svemu što je rekao. Iznenada se osjetio skrhano, ali nije mogao da je krivi. To je bila zajednička odluka. Ali i prazninu, nastavila je.
Dečak i njegov otac su pokušavali da puste zmaja, međutim nisu imali uspeha. Otac je strpljivo pokušao ponovo, a Kenneth je osjetio nalet zavisti i čežnje. Moira, kada očekuješ menstruaciju? Pitao je. Danas ili sutra? Kako bi se osjećala kada bi saznala da si ponovo trudna? Pitao je. Uplašeno i uzbuđeno. Nikada ne bih dozvolio da moje dete odrasta bez oca, rekao je. Znam. Da li se nadaš da će biti tako? Nastupila je duga pauza. Ne, prošaputala je. Ni ja. Ali ako nisi trudna sada, zatrudnećeš u narednom periodu. Znam. Shvatila je da Kenneth čeka da ona donese konačnu odluku. Jasno joj je stavio do znanja šta želi. Kennethe, pođi sa mnom kući. Tokom leta ili zauvek? Pitao je. Ne moram odmah da odlučimo. Neka bude do kraja leta ili do Božića. Nije ni bitno. Hoćeš li da dođeš? Hoću. Onda dođi. Uzela ga je za ruku i spustila glavu na njegovo rame. Vidjet ćeš fontanu, cveće i druge promjene. Možemo da šetamo plažom, sedimo u dubljenju ili... Vodimo ljubav u napuštenoj kolibi, odgovorio je prekinuvši je. Osmehnuo joj se, zvučala je uzbuđeno. Da. Hajde da pokušamo tokom leta. Ako budemo shvatili da ne funkcioniše i ako ne zatrudniš, razgovarat ćemo na kraju leta. U redu. Ali za sada nećemo razmišljati o tome, kazao je. Do jesen ima još mnogo vremena. O, Kenneth, drveće u parku je prelepo tokom jeseni, nastavila je. Skoro sam zaboravio koliko je lepo. Ove godine ću se prisjetiti. Da, kada možemo da krenemo? Ne mogu da dočekam da se vratim kući. Sutra, ukoliko ti to odgovara, predložio je. Sljedeće nedelje u ovo vreme ćemo već biti kod kuće, u Dumbartonu. Biće zajedno kod kuće tokom leta, a možda i do Božića, a ukoliko budu dobili dete, zauvek. Znao je da bi ga maštanje ponovo povredilo, međutim, još uvek je maštao i osjećao bol. Nakon povratka u Cornwall, njihov život je tekao neobično mirno. Prestali su da se svađaju. U Dumbartonu su nastavili sa svojim svakodnevnim obavezama koje su ih zakupljale veći deo dana. Posećivali su svoje susjede i često organizovali zabave. Iako su i dalje spavali odvojeno, Kenneth je svake večeri posećivao Moirine odaje. Činilo se da njihov zajednički život polako postaje skladan. Međutim, Moiri se činilo da živi u stalnom strahu. Ništa nije bilo rešeno. Samo su se složili da produže probni period svog braka. Naravno, ponovo je bila trudna. Nakon 3 nedelje bila je gotovo sigurna u to, ali postojala je mogućnost da se njena trudnoća završi isto kao i prethodnog puta. Iako se sada nije osjećala loše i dobro je jela i spavala. Zapitala se da li bi mu i ovoga puta rekla da više nikada ne želi da ga vidi. Da li bi joj ponovo povjerovao? Međutim, sada je znala da više nikada ne bi mogla da mu kaže tako nešto, osim ukoliko bi je zaista uvredio. Ali, da li će ipak otići? Da li je pristao da dođe u Cornwall samo zato što su mu njeni odgovori na njegova pitanja otkrili da postoji mogućnost da je ponovo trudna? Ponekad je mislila da to nije jedini razlog, premda se plašila da poveruje svojim pretpostavkama. Pokušala je da zaštiti svoje srce od bola. Znala je da će ostati ukoliko njena trudnoća bude protekla normalno, ali nije želela da njihov brak zavisi isključivo od toga. Nije želela da ostane samo zbog deteta. Želela je da ostane zbog nje. Ponekad je prezirala sebe zbog činjenice da je postala toliko zavisna od njega i osjećala bezuslovnu ljubav prema njemu.
često se borila protiv svoje zavisnosti na veoma iracionalan način. Jednog popodneva trebalo je da posete njenu majku. Odlučili su to za vreme doručka. Nakon nedelju dana tmurnog i kišovitog vremena, dan je konačno bio lep, zbog čega su odlučili da prošetaju do Penvita i naprave izlet tokom posete. Činilo se da su razvili sposobnost komunikacije bez reči. Moira se često pitala da li su zaista počeli da čitaju jedno drugo misli. Tom prilikom oboje su pomislili na napuštenu kolibu u dolini. Oboje su poželjeli da je posete u povratku iz Penvita. To je bila jedna od stvari koje je spomenuo tokom šetnje u Londonu. Rekao je da bi voleo da ponovo vode ljubav u kolibi. Nikada nisu vodili ljubav tokom dana. Postojalo je nešto veoma uzbudljivo u vođenju ljubavi tokom letnjeg popodneva u kolibi, na suncu i po vetarcu. Mogli bi da vide i dolinu reke i vodopade. Međutim, uplašila ju je dubina njenih osjećanja prema njemu. Možda imaš važnije obaveze, Kenete. Zaista nema potrebe da me pratiš kod mame. Da li bi volela da razgovaraš sa majkom nasamo? Da ju se žališ na mene onda kada nisam tu da se branim? Upitao je. Moiri se učinilo da mu je pogled u posljednje vreme postao nežniji. Namrštila se. Znam da ne voliš da ideš u Penvit i da provodiš vreme sa mnom, rekla je. A onda je shvatila šta radi. Pokušavala je da izazove svađu sa njim. Osjećala se sigurnije kada su se svađali, kao da je njeno srce tada zaštićenije od povređivanja. Podigao je obrve, a Moira je shvatila da će prihvatiti njenu provokaciju. Zaista? Dakle, imamo identično osjećanje prema našim majkama. S tim što tvoja majka otvoreno pokazuje svoju netrpeljivost prema meni, rekla je. Ne slažem se sa tobom, odgovorio je, nestrpljivo mahnuvši jednom rukom. Moja majka voli da ima kontrolu. Ona ima određeno shvatanje onome šta se očekuje od grofice. Samo je pokušavala da te uzme pod svoje. Nadala se da ćeš biti poput nje. Nije želela da bude neljubazna. Ne slažem se. Zar misliš da nisam u stanju da budem prava grofica? Pitala je. Prava grofica se ne prepire sa svojim mužem i ne izvrće njegove reči samo zato što potajno uživa da ga nervira, dodao je. Nerviram te. Samo sam želela da te spasim dosadnog popodneva sa mojom majkom, zbog čega sam ti ponudila da odem sama u Penvit. U redu. Kao što si i sama rekla, imam važnija posla od sedenja sa majkom i ćerkom koje bi više volele da budu same. Naredit ću da spreme kočiju. Prošetaću, odgovorila je. Kako god ti želiš, povedi sluškinju sa sobom. Namjeravala je da mu se usprotivi, ali onda je shvatila da ga je odgurnula od sebe. Ako bi mu se ponovo usprotivila, izgledalo bi kao da ju naređuje. Znala je da će šetnja do Penvita u društvu sluškinje biti veoma dosadna. Zapitala se zašto je to uradila. Toliko se radovala popodnevu, a sada ga je sama pokvarila. Šta ćeš ti da radiš? Pitala je. Nešto mnogo dosadnije od onoga što sam prvobitno planirao, gospođo, odgovorio je. Primetila je da mu je pogled zaista nežniji. Mrzela je kada joj se tako obraćao. Međutim, nije želela da mu kaže koliko je to smeta. Tada je nikada ne bi oslovio drugačije. Onda mi je drago zbog mog predloga, rekla je vedro se osmehnuvši. Zaista se ponašala kao derište. Prvo ga je iznervirala, a onda se kajala zbog toga. Namjerno je upropastila savršeno popodne, namjeravajući da svu krivicu svali na njega. A onda je shvatila da su njeni napori uzaludni i da više nikada neće uspjeti da zaštiti svoje srce od njega. Šetao je vrhom doline sve dok nije stigao do litica, a zatim im se približio, posmatrajući kamenje i zelenu travu umjesto mora koje se presijavalo na suncu. Bio je veoma nervozan. Nelson je trčao ispred njega, povremeno se zaustavljajući kako bi ga sačekao, a zatim nastavio dalje. Bio je srećan zbog povratka u Dumbarton i svojih dužnosti oko imanja. Bio je zadovoljan zbog činjenice da je njegova žena stručna
i entuzijastična u obavljanju sopstvenih dužnosti. Uživao je u društvenom životu na selu, iako se mnogo razlikovao od londonskog. Radovalo ga je saznanje da ne mora da razmišlja o svojoj budućnosti u Dumbartonu. Svake večeri je posećivao odaje svoje žene. Bilo je očigledno da je trudna. Iako se njihov jedini pravi lični kontakt svodio na vođenje ljubavi, osjećao je izvesnu bliskost praćenu harmonijom koju je očekivao u braku. Pretpostavio je da će se oboje prepustiti uživanju i da će sve što ih je razdvajalo jednostavno ostati u prošlosti. S druge strane, znao je da su njegova očekivanja besmislena. Kako je mogao da očekuje miran i spokojan život sa Moirom? Tokom ručka stvorila je besmislenu svađu, namamivši ga u svoju zamku. Nikada niko nije manipulisao njime. Kao dete bio je izuzetno tvrdoglav. Ljutila ga je činjenica da je Moira s lakoćom uspevala u svojoj nameri. Ponekad ju je zaista mrzeo. U susret su mu išle dve gospođice Grimshaw u pratnji Misonovih sinova. Nakon što je starija sestra vrisnula ugledavši Nelsona, morao je da mu naredi da sedne pre nego što se gospođica onesvesti. Razgovarao je sa njima o vremenu i zdravlju njihovih roditelja, a zatim produžio dalje još nervozniji nego što je bio. Bilo je očigledno da su ga se njegovi sagovornici plašili, baš kao i većina ljudi, pomislio je. Znao je da razlog nije njegova titula i bogatstvo. Pretpostavio je da je razlog tome njegovo vojničko držanje. Iako mu je takva reakcija odgovarala kada je reč o njegovim vojnicima, bilo je izuzetno neprijatno primetiti takvu reakciju kod svojih komšija. Moira je bila jedna od retkih osoba koja ga se nije plašila. Kenneth se namrštio. Možda bi bilo bolje kada bi ga se plašila. Ponovo se namrštio svestan činjenice da je to nemoguće. Osim toga, nikada ne bi mogao da podnese poslušnu Moiru. Iznenada se osmehnuo, otkrivši da mu se dobro raspoloženje vratilo. Poslušna Moira, to bi bilo jednako ravnoj planini, vrućem ledu ili suvom okeanu. Zabavljala su ga nemoguća poređenja o poslušnoj Moiri, sve dok se nije vratio na imanje. Kada je ušao unutra, ugledao je sluškinju svoje žene. Na trenutak je posumnjao da ju je zatekao tamo zbog zgodnog butlera, iznenađeno posmatrajući posramljenu devojku. Da li se grofica već vratila kući? Pitao je, iako je znao odgovor i pre nego što je devojka odgovorila na njegovo pitanje. Nije, gospodaru, odgovorila je sluškinja. Gospođa je otišla u Penwith. A koga je povela sa sobom? Pitao je. Otišla je sama. Znao je odgovor čim je ugledao devojku. Trebalo je da pretpostavi da će se usprotiviti njegovom naređenju. Zar nije shvatila da mora da povede sluškinju sa sobom? Da li je zaista očekivao da će ga poslušati? Uvek je lutala sama. Međutim, sada je bila njegova žena i nije smela da ugrožava svoju bezbednost samo da bi mu prekosila. Hvala, kratko je odgovorio, a zatim izašao iz kuće. Lake je nepomično zurio u njega poput drvenog vojnika. Da nije bio toliko besan, možda bi ga Lakejeva reakcija nasmejala. Vratio se u štalu po Nelsona, koji ga je oduševljeno dočekao, kao da su bili razdvojeni barem mjesec dana. Moira se vraćala kući. Uprkos lepom vremenu i bujnoj prirodi oko nje, još uvek se osjećala depresivno. Bila je uverena da će njen i Kennethov susret te večeri biti hladan i neobičan, a ona nije znala šta da učini povodom toga. Nisu imali nikakve planove. Da li bi trebalo da mu se izvini? Ali nikada mu se ne bi izvinila. Osim toga, nije zaboravila na njegovu neprimerenu primetbu o njenim pritužbama majici, kao da bi joj ikada pričala loše o njemu. Iznenada se zaustavila, osjetivši neobjašnjiv strah koji se ubrzo pretvorio u radost. Ispružila je ruke ka Nelsonu koji je pojurio ka njoj i zamalo je prevrnuo. Glasno se nasmejala i čvrsto ga zagrlila, a onda je ugledala hladne sive oči koje pažljivo zure u nju. Pretpostavljam da tvoja sluškinja ne može da te stigne,
Da li želiš da je sačekamo? Pitao je. Odmah je shvatila da on zna da je krenula sama i da je došao kako bi je prekorio. Bio je užasno ljut. Kada bi ona želela, mogli bi da imaju veličanstvenu svađu. Bila bi prava šteta da propusti takvu priliku. Nastavila je da se osmehuje. Nema potrebe da me prekorevaš, zaista mi je žao. Nikada više neću biti neposlušna. Pogled mu je dalje bio hladnokrvan. Izabrala si da mi se rugaš. Glas mu je bio toliko tih da je Mojru iznenada obuzela jeza. Blago se osmehnula, a zatim mu se približila spustivši ruku na rever njegovog kaputa. Nemoj da me grdiš, ponovila je. Nije namjeravao da se preda bez borbe. Možeš li da mi daš barem jedan dobar razlog zašto te ne bih grdio? Pitao je. Odmahnula je glavom. Ne mogu da se setim ni jednog razloga. Jednostavno, nemoj da me grdiš, nastavila je. Primetila je da ga je zbunila i sama je bila zbunjena. Nikada ranije nije propustila ovakvu priliku za svađu, ali već je shvatila da neće uspjeti da sačuva svoje srce koje je istovremeno pevalo i plakalo. Nisam ti uzalud rekao da povedeš sluškinju. Ja sam odgovoran za tvoju bezbednost, rekao je. Zaista? Osmehnula mu se. Neobično si raspoložena, namršteno je primetio. Kada se pre velike bitke ne čuju puške, to znači da pravi napad sledi tek kasnije. Da li se plašiš? Pitala je. Nije ništa odgovorio. Umjesto toga nastavio je da se mršti. Jezana da se setila nečega i osmehnula mu se. O, Kenete, moram da ti kažem nešto. Veoma će te razveseliti. Nasmijala se pri samoj pomisli na to. Spustio je ruku preko njene. Mama je dobila pismo od Sir Edwina. Kada je bio u Londonu, upoznao je bogatu nasljednicu koju je potreban mudar i iskusan čovjek poput njega. Ne mogu da se setim što je tačno napisao, ali rekao je da namjerava da se oženi njom kada se navrši godinu dana nakon smrti njenog oca i njegove majke. Sir Edwin smatra da je on idealna prilika za bogatu damu, zbog čega joj je ispričao da je grof od Haverforda, gospodar Dumbartona, jednog od najlepših imanja u Cornwallu, njegov rođak i blizak prijatelj, kao i to da je njegova majka bila u srodstvu sa Graftonovima iz Huckleberrya, tačno tim redosledom. Zar ti nije drago zbog toga? Presrećan sam. Da je redosled bio drugačiji, verovatno bih se bacio sa ovog mosta, kazao je. Isto tako, Sir Edwin je naglasio da ne veruje da će se trajno nastaniti u Penwithu u skorijoj budućnosti. Biće mu velika čast ukoliko mama prihvati da živi tamo kao udovica pokojnog Sir Basila Hayesa i kao svekrva grofa od Haverforda, gospodara, da li treba da nastavim? Dakle, ipak nam neće biti komšija, veselo je upitao Kenneth. Zar ne možeš da obuzdaš svoje razočaranje? Neće biti lako, a onda je prazno u smeh. Život je pun razočaranja koje treba prevazići. Daću sve od sebe. Nekoliko trenutaka su se zajedno smeli, a potom ućutali, bez reči posmatrajući jedno drugo. Da li sam uspela da te raspoložim? Najzad je upitala. Nisam bio neraspoložen. Bio sam besan i imao sam dobar razlog za to. Tvoje reči su samo ublažile moj gnev. Veoma domišljato od tebe, odgovorio je. Osmehnula mu se. Zašto si došao? Da ti izgrdim kako bi dobro zapamtila moje reči, rekao je. Odmahnula je glavom. Ne. Zašto si došao? Za vrijeme boravka u Londonu shvatila je da Kenneth posjeduje izuzetan talenat za koketiranje. Osim toga, pokazao joj je da flertovanje može da bude izuzetno zabavno. Približila mu se i spustila ruku na njegov drugi rever, pogledavši ga pravo u oči. Reci mi, zašto si došao? Zar misliš da ne znam šta smeraš?
U redu, neću te grditi. Da li si zadovoljna? Više nisam besan. Duboko je udahnuo, a zatim nastavio. Nemoj da započinješ ono što nisi spremna da dovršiš. Pronašla je mesto na njegovom vratu koje nije bilo sakriveno njegovom kravatom i kragnom i prislonila usne na njega. Iznenadila ju je činjenica da je usred bela dana na otvorenom preuzela inicijativu za tako nešto. Uvek sam spremna da dovršim sve što počnem, rekla je, poljubivši osetljivo mesto između njegovog uha i vilice. Temeljno obavljam sve svoje zadatke pod uslovom da su oni vredni mog truda. Zar to nije divna osobina? Mojra, da li pokušavaš da vodiš ljubav sa mnom? Prošaputao je. Da li mi ide toliko loše da moraš da pitaš? Pretpostavljam da ne nameravaš da vodimo ljubav na mostu. Mogu li da predložim napuštenu kolibu? Možeš, zbog toga si i došao po mene, zar ne? Pitala je, a potom se široko osmehnula. Ti si prva počela, rekao je. Ne, da nisi stajao ovde na mostu, ne bih imala šta da počnem. Reci mi da si zbog toga došao, nastavila je. Misliš da nisam došao da ti grdim, već da vodim ljubav sa tobom? U redu, neka bude po tvom. Uvek će biti tako, dokle god sam živa. Shvatila je da je vreme da konačno odbaci bol i zaboravi na prošlost. Znala je da ne postoji način da zaštiti svoje srce. Onda ćemo se doživotno boriti, kazao je. Međutim, danas ću se složiti sa tobom. Dođi. Čvrsto ju je privio ka sebi, zbog čega je morala da popusti. Skinula je šešir i naslonila glavu na njegovo rame. Kretali su se strmim putem koji je vodio do vrha brda, a zatim skrenuli prema obronku koji je vodio do kolibe. Stajali su pred vratima pre nego što su ušli u kolibu. Privukao ju je ka sebi i poljubio je. Shvatila je da je, ukoliko izuzme poljubac ispod imele i poljubac na njihovom venčanju, to bio njihov prvi poljubac van kreveta. Osjećala je toplotu sunca na svom potiljku. Da, rekao je nakon što ju je pogledao. Zato sam došao, Mojra. Da vodim ljubav sa tobom tamo gde sam to prvi put učinio i ispravim sve svoje greške. Ali i da ti kažem da mi nije žao zbog svega što se dogodilo. Dođi i vodi ljubav sa mnom. U redu, odgovorila je, očima mu stavivši do znanja da se slaže sa onim što je rekao. A posle ćemo razgovarati o svemu, rekao je, posegnuši za kvakom na vratima. U redu. Vodili su ljubav u kolibi, ostavivši vrata otvorenim. Nelson je sedeo na ulazu i posmatrao dolinu. Kenneth ju je uverio da će ih Nelson upozoriti ukoliko se neko približi kolibi. Osim toga, u ovom kraju nikada nije bilo lutalica. Dođi, rekao je, a zatim je uzeo za ramena i spustio je preko sebe. Rukama je mrsio njenu kosu. Ah, moja lepa dama, vodi ljubav sa mnom. I ranije su vodili ljubav u ovom položaju. Dopadao joj se baš kao i svi drugi položaji koji joj je pokazao. Volela je slobodu kretanja, mogućnost da samostalno određuje tempo i ritam kretanja, ali i da se prepusti njegovim veštim rukama. Vremenom je uspeo da je nauči da vođenje ljubavi podrazumeva uzajamno uzimanje i davanje. Međutim, nije ležao mirno ispod nje. Kretao se zajedno sa njom dok je prstima milovao bradavice ispod njene haljine. Iznenadio ju je intenzitet njihovih osjećanja. Znala je da će uzbuđenje rasti sve dok ne izazove u njoj zadovoljstvo i bol koji su se graničili sa blaženstvom. Naučila je da osjeti trenutak u kojem će nastupiti vrhunac. Nakon dugog i energičnog naleta čistog zadovoljstva, osjetila je da se približava. Ali moraće još malo da sačeka. I on je to znao, iako je kod njega osjećaj bio malo drugačiji. Mogao je da razume fizičke odgovore njenog tela, baš kao i ona njegove. Obratio joj se neposredno pre tog trenutka, podigavši ruke kako bi obuhvatio njeno lice
i naveo je da ga pogleda u oči. Volim te. Toliko te volim da boli, rekao je. Bila je rastrzana između stvarnosti i fantazije. Osmehnuo joj se. I ja tebe volim, odgovorila je. Uvek sam te volela. Uzvratila mu je osmeh. Ali nije namjeravao da prekine njihovo vođenje ljubavi, već samo da ga učini još intenzivnijim. Spustio je ruke na njene bokove kako bi zaustavio njene pokrete i snažno uronio u nju. Oboje su dostigli vrhunac u istom trenutku, u jednom zastrašujućem ali veličanstvenom naletu svetlosti, topline, telesnog užitka i ljubavi. Bila je svesna da plače, ali je primetila i njegove suze. Osjećala je kako toplota obuzima njenu unutrašnjost. Nelson se nakratko prošunjao pored kreveta pre nego što se ponovo povukao do vrata i legao tamo. Nešto kasnije okrenula je glavu kako bi se smestila na Kenetovom ramenu. Volela je da provodi vreme u njegovom naručju. Uzdahnula je i osjetila kako olakšanje obuzima njeno telo. Nije spavala. Osjećaj potpunog blagostanja bio je previše dragocen da bi ga trošila na spavanje. Kenet je zadremao. Uživala je u toploti njegovog tela i tihom i ujednačenom disanju. Nije joj rekao da je voli jer je želeo da je navede da ga zadovolji u krevetu. Često je razgovarao sa njom tokom vođenja ljubavi, ponekad bi joj postavio pitanje ili uputio molbu, a ponekad bi koristio erotske reči kako bi ju uzbudio. Ali sve do danas nije govorio o ljubavi. Danas ih je izgovorio namjerno, u pažljivo odabranom trenutku. Izabrao je posljednji trenutak kako bi mogli da uživaju u ljubavi, spojeni u savršenoj bračnoj zajednici. Bila je srećna što mu je odgovorila. U mladosti nikada nije mogla. Oduvek se plašila potpunog razotkrivanja svoje duše. Premda se i dalje plašila, shvatila je da strah ne sme da preovlada njenim životom. Neko joj je to nedavno rekao, ali nije mogla da se seti ko. Jesi li spavala? Poljubio ju je u čelo. Nisam. Nastupila je prijatna tišina. Da li se ovoga puta osjećaš bolje? Upitao je. Da, za razliku od prošlog puta, osjećam se odlično. Bilo je to prvi put da su razgovarali o njenoj trudnoći. Da li se plašiš? Ponovo ju je poljubio u čelo. Da, priznala je. Voleo bih da mogu nekako da te utešim i kažem ti da će ovoga puta sve biti drugačije, ali ne mogu. I ja sam uplašen. Ali neću se prepustiti strahu. Živeću svoj život, a ako dobijemo dete, bit ću najsrećnija žena na svetu. A ako se to ne dogodi, pokušat ću da se setim drugih blagoslova u svom životu. Iako bi me to veoma rastužilo, ne bih se prepustila strahu. Nasmejao se. To je bio Rexov, Netov, Idenov i moj moto. U vojci smo važili za lude i nepromišljene momke. Neko nas je jednom nazvao četiri jahača apokalipse i taj nadimak se zadržao do danas. Ali nismo bili smeli zbog ludila ili hrabrosti, već zbog činjenice da smo odbijali da se prepustimo strahu. Zajedno smo to ponavljali. Onda se nećemo plašiti moje trudnoće. Ali ja ne mogu da vodim tu bitku umjesto tebe, zar ne? Moram da čekam i gledam kako podnosiš patnju zbog deteta koju ćeš roditi. Ponizila si me i učinila me bespomoćnim. Trebalo bi da ti bude drago zbog toga. Osmehnula se, ali nije ništa rekla. Želela je da ga ukroti, baš kao i on nju. Ali potreban si mi, pogotovo onda kada sam tužna i usamljena. Bio si sa mnom kada sam pobacila, iako ti je gospodin Rajde rekao da odeš. Bio si bled, a oči su ti bile pune suza. Molio si me da ne umrem i ne ostavim te. Rekao si mi da sam tvoja ljubav. Nisam to umislila, zar ne? Ne, odgovorio je i duboko udahnuo. Umro bih za tebe da je trebalo. A ona mu je sljedećeg jutra rekla da više nikada ne želi da ga vidi. Delovao je tako hladno,
Možda je zaista bio nesiguran da li bi trebalo da joj se obrati, da li je mogla da računa na njega tokom tog užasnog događaja i nedelja koje su usledile. Ljudska komunikacija je bila užasna, često je dolazilo do zabuna i potpunog nerazumevanja. Odvojila se od njega ne pogledavši ga u oči. Spustila je haljinu, obula cipele, zabacila kosu iza ramena i izašla napolje na sunčevu svetlost. Podigla je lice ka suncu i zatvorila oči, a onda sela na travu i pogledala u dolinu. Nelson se smestio pored nje, zadovoljno dahćući. Shvatila je da mora da nauči još jednu lekciju. Brak je podrazumevao uzajamnu zavisnost dvoje ljudi, a ne nezavisnost. Morala je da nauči da prihvati njegovu ljubav, brigu i potrebu da je zaštiti, iako je to značilo da će sa sobom morati da vodi sluškinju kada napušta imanje bez njega. Morala je da razume njegov strah, povremeni osjećaj bespomoćnosti i njegove suze. Morala je da prihvati njegovu ljubav, uprkos potrebi za nezavisnošću. Ali volela ga je. I on je voleo nju. Spustila je glavu na kolena. Nije znao da li su je njegove reči uvredile. Brzo je izašao za njom. Ali ona je spokojno sedela na travi, osmehnuvši mu se kada ga je ugledala. Bio je to blag i topao osmeh. Spustio je jednu ruku na njen potiljak. Kosa ju je bila topla i svilenkasta. Dakle, odlučili smo, upitao je. Više se nije plašio njenog odgovora, niti je sumnjao u svoj. Ostaćemo zajedno bez obzira na sve, zato što se volimo i zato što mi to želimo. I zato što smo u braku, a brak je novi izazov u našim životima. Pretpostavljam da ne postoji ni jedan par koji je živeo srećno do kraja života, zar ne? Naravno da ne, odgovorio je. To bi bilo tako dosadno. Ne verujem da bismo mogli da izdržimo bez naših svađa. Nežno se osmehnula. To zvuči užasno. Uzvratio joj je osmeh. Ostaćemo zajedno i suočit ćemo se sa novim izazovima. Samo mi obećaj da više nikada nećeš pokušati da me ubiješ. Bleso, mislila sam da znaš da pištolj nije napunjen. Znaš šta mislim o pištoljima. Ne znam ni da ga napunim. Pravo je čudo kako sam ga uopšte uzela u ruke. Mislio sam na četvoricu nasilnika koje si poslala 3 dana kasnije, objasnio je. Da upravnik mog oca nije stigao na vreme, verovatno bi me ubili. Ali pretpostavljam da si tada bila nervozna. Hajde da zaboravimo na to. Kenete, o kakvim nasilnicima govoriš? Ko te je pretukao? Ništa ne razumem. Iznenađeno je zurila u njega. Iznenada ga je obuzela sumnja. Onaj koga nisam uspeo da ubijem, priznao mi je da si ga poslala kako bi me kaznila za ono što sam uradio Šonu, rekao je. Ali zašto misliš da sam ja to učinila? Iznenađeno je upitala. To su bili vaši ljudi, tačnije ljudi tvoga brata, objasnio je. Šonovi i moji, namrštila se. Ja se ni ne sećam tih ljudi. Sumnjam da je i Šon znao. Jednom prilikom im se pridružio jer nikada nije mogao da odoli avanturi. Jedan sluga mi je ispričao šta se dogodilo, a ja sam krenula za njim kako bih pokušala da ga zaustavim pre nego što bude prekasno. Ponela sam pištolj, ali nisam imala nikakve veze sa tim ljudima, kao ni Šon. To mu je bio prvi put i sve se završilo katastrofalno po njega, jer nisi želeo da sačekaš do sutra kako bismo na miru razgovarali. Šon mi je rekao da si ti deo bande, rekao je. Ne verujem ti, odgovorila je, a zatim brzo podigla ruku. Sigurno si ga pogrešno razumeo. On to nikada ne bi rekao, jer to nije istina. Iznenada je sve shvatio. Ustao je i okrenuo se prema vodopadu. To je bila osveta, prošaputao je. Ocinkario sam ga svom ocu i uništio njegove planove da pobegne sa Helen i uzme njeno bogatstvo, a on je uništio ono što je meni bilo najdragocenije u mom životu. Uništio je moju ljubav prema tebi. Duboko je uzdahnuo. Verovatno ih je ubedio da kažu da si ih ti poslala.
Ne, Kenete. Sigurna sam da je to učinio neko drugi, neko ko je bio besan na sve nas. Iako je Sean bio temperamentan i nepromišljen, nije bio zao. On me je voleo, baš kao i tebe i Helen. Okrenuo je glavu prema njoj. Zaista je verovala u svoje reči. Možda bi trebalo da zaborave na prošlost i posvete se svojoj ljubavi. Nije želeo da ju uništi uspomene na brata, ali sada je bilo prekasno. Moira, tvoj brat je bio vođa te krijumčarske bande. Okupio je najnemilosrdnije bitange u ovom delu Cornwalla i napravio od njih opasnu grupu švercera i ubica. Trebalo je da ti kažem ranije. Ćutao sam zbog sećanja na naše prijateljstvo, kao i zbog straha da ću te izgubiti. On nije voleo Helen. Želeo je njen novac. U ovom delu Engleske postoje deca koja su Šonova. Nisu sve žene vodile ljubav sa njim svojevoljno. Pretpostavljam da je tvoj otac odvojio deo svoje imovine za tebe i tvoju majku, ali da je to potrošeno na plaćanje Šonovih dugova. I sam mi je to rekao dok smo još bili prijatelji. Ne mogu da poreknem da sam ga izdao, ali on je izdao sve nas i osvetio mi se tako što je tebe učinio nesrećnom. Ponovo je naslonila glavu na kolena. Da li mu je verovala? Da li je sve bilo ponovo uništeno? Poželeo je da nikada nisu započeli razgovor na ovu temu. Međutim, znao je da je to neizbežno. Da se to nije dogodilo sada, dogodilo bi se u budućnosti. Bio je hrabar oficir. Bio je jedan od onih vojnika koji su stekli slavu i van svog puka. Nije tražio od svojih ljudi ništa osim hrabrosti. Iznenadio sam se što nisam ranije saznao za njegovu smrt. Siguran sam da je poginuo dostojanstveno u žaru borbe zajedno sa svojim ljudima. Glava joj je i dalje bila spuštena. Žao mi je. Ne mogu da ti naredim da mi veruješ. Nije trebalo da uništavam tvoju uspomenu na njega, kazao je. Odmahnula je glavom, a zatim ga pogledala. Izgledala je iscrpljeno. Neću prestati da ga volim. On je bio moj brat i umro je hrabro, spašavajući mladog ranjenog vojnika. Uspeo je u svojoj nameri. Mladić je zaista preživeo. Sigurna sam da se pokajao zbog svega. Šta će biti sa nama? Da li ovaj razgovor sve pokvario? Upitao je. Odmahnula je glavom. Ne. Sada znaš da nisam bila deo te bande. Da li si to zaista mislio tokom svih ovih godina? I sam znaš da ti nikada ne bih naudila. Rekla sam ti sve što sam nameravala tokom one kraće svađe koju smo vodili nakon što je Sean uhapšen. A ti verovatno znaš da sam morao to da učinim, kako zbog drugih ljudi, tako i zbog moje sestre i tebe. Hteo sam da te oslobodim te grupe pre nego što te uhapse ili prevare. Izneverio sam tvoje poverenje, jer da mi nisi rekla, ne bih znao za Sean i Helen i ne bih otkrio da nameravaju da pobegnu. Nikada nisam oprostio sebi to što sam ti izdao, ali uradio sam ono što sam smatrao ispravnim, iako sam znao da ću te izgubiti. Doneo sam odluku i ponovo bih postupio tako, iako sam osjećao krivicu nakon što sam to učinio. Da si mi samo rekao. Nisam mislio da mogu da računam na tebe, Moira. Osim toga, posvađali smo se i nismo slušali jedno drugo, objasnio je. Ustala je i stala pored njega, a potom ga uzela za ruku i naslonila glavu na njegovo rame. Ovaj osjećaj je predivan, rekla je. Otkako sam otišla u London i ponovo se zaljubila u tebe, razmišljala sam o svim događajima tokom naših života. Setila sam se čak i trenutka kada sam te obožavala, a ti nisi obraćao pažnju na mene. Ali uvek sam morala da izbegavam određene trenutke, jer sam smatrala da si ti kriv za ono što se dogodilo, kao na primjer za Seanovu smrt. Protrljao je obraz o njenu glavu. Sada ću konačno moći da prihvatim njegovu smrt. Dobio je priliku da se iskupi i on je to učinio. Da li si ti predložio svom ocu da ga pošalju u vojsku?
Jesam. Podigla je glavu i osmehnula mu se. Hvala ti. Volim te. Koliko sam žudeo da čujem te reči tokom detinjstva. To su najlepše reči koje si mogla da mi kažeš. Kazao je, stegnuvši je za ruku. Za mene su veoma strašne, jer tako čovek poklanja deo sebe drugom živom biću i postaje ranjiviji, objasnila je. Ali i srećniji. Nikada te neću svesno povrediti ljubavi i nikada te neću odbiti. Svađaću se s tobom, grdiću ti i prekorevati, ali ću te bezuslovno voleti. Obećavaš? Pitala je. Naravno, odgovorio je osmehnuvši joj se. I ja tebi obećavam da ću te uvek voleti, rekla je. I da ćeš se svađati sa mnom, pitao je. I to također, nasmijala se. Dakle, živećemo zanimljivim životom, zaključio je. Zagrlio je oko struka i privukao je ka sebi. Zajedno su posmatrali prirodu pred sobom. Nije mogao da zamisli lepše mesto na svetu na kojem bi živeo sa svojom prvom i jedinom ljubavlju. Okrenuli su se jedno drugom, osmehnuli se, a zatim spojili svoje usne. Nelson je zadovoljno uzdahnuo i nastavio da drema. I ovdje je kraj. Ćao!